da li ćemo se naći na sudskoj klupi ne možemo uvek da predvidimo. Iako smo pošteni rečima i delima, tuđe nepoštenje zna da nas košta jedne ili više sudskih parnica, postupaka i presuda. Nešto poput psihijatra, stari advokati kažu da se u sudnicama zaista može doživjeti svašta, te da presuda završava raznoraznim pričama koje kreiraju klijenti. Tako Niški sud od najmanje krivičnog dela, neplaćenih taksi i kazni za parkiranje do teških krivičnih dela poput ubistva doživao je niz komičnih situacija. Preko lažnih gipsova zarad ubeđenja sudije u tešku telesnu povredu, preko starica koje su obmanjivale za novac i dalje jedan od najčešćih sporova predstavlja podela imovine. Nažalost, posle smrti oca ili majke ili ne znam koga, mora da se to reguliše, jer ne bi moglo, ljudi su ljudi, ne bi mogli to da oni sami između sebe, svaka čast razumnim ljudima koji bi to rešili ovako razgovorom, ali ipak mora neka pravna sigurnost da postoji. Advokati upozoravaju da greške pri samom potpisivanju testamenata unapred zapisuju porodičnu svađu u sudnici. Rešavaju se na taj način što sudski epilog dobije neki vid parnične procedure. Naime, u pitanju je ostavinski postupak i vanparnični postupak i ukoliko dođe do osporavanja testamenta ili osporavanja ugovora o doživotnom izdržavanju, stranke se upućuju na parnicu i tu rešavaju svoje probleme. Najveći problem je što te parnice znaju da potrebuju baš dosta dugo i uglavnom se završe u korist ono koje je zaključio te pravne radnje ili u korist onog koji je korisnik, to jest koji je po ugovoru o doživotnom izdržavanju dobio određenu nekretninu ili testamentom. Na taj način se još više produbiti, kažem, porodični sukobi i na taj način samo još više dođe do određenih problema unutar same porodice. Ali neretko završavaju sukobima, verbalnim i fizičkim obračunima, te cela sudska priča uvek završi novim obrtom, dodaje niški advokat. Za Happy Televiziju iz Niša, Marija Janković. Poštovani gledalci, dobar dan. Na početku smo još jednog izdanja emisije Posle ručka. Moje ime je Milena Ivošević i moj kolega Đorđe Kortina bit ćemo domaćini današnje emisije, a tema današnje emisije jesu priča iz sudnice. A naše današnje uvažene goste predstavit će moj kolega Đorđe. Dragi gledalci, naravno još draže gledateljke, hvala što ste s nama, hvala što nas pratite i još jedan put dobrodošli u emisiju Posle ručka na televiziji Happy. Dragi gosti, da se posebno zahvaljujem svakom od vas, hvala što ste odvojili vaše vreme da pomognete i gledalcima i nama da nešto naučimo. E sad, sa moje leve strane je gospodin Žarko Popović, analitičar bezbednosti. Pored gospodina Popovića je gospodin Vilijan Paspalovski, advokat krivičar. Nemanja Nedeljković, vi ste sin čovjeka koji je, nažalost, pretučen na smrt. Tako je. I gospodin Trivun Ivković, bivši upravnik KPZ, kazneno-popravnog zavoda Sremska Mitrovica. Hvala još jedan put. I sad, da krenemo. Samo da, dok ne krenemo, mi Sremci kažemo. Juče sam bio, u stvari danas smo bili na ručku u kafani Dvor u Novom Sadu. Jeli smo rebra sa medom. Pozdrav od glavnog gazde, Rada Kojić Minje iz Zokija, a Dule Banana obećao da će doneti tonu banana. Bile su tri lepe ženske. To moram za tebe da kažem. Bila je Jelena, pa bila je Milica Arsić, pa bila je profesor doktor Pušara. I one su pričale o tebi, Đorđe. Ja ne mogu da verujem da si tako bio atraktivan, da su sve gledale u tebe i danas se one sećaju. Sam krivo bio atraktivan, valjda sam još uvek, makar u ostacima. Prema tome, da pozdravimo i gledaoce i slušaoce i da ova emisija da puni doprinos u mnogim stvarima koje treba da iznesemo. A baš neke nisu baš popularne, ali morat ćemo i to da kažemo. Hvala i ja bih da uzvratim pozdrav svim tim ljudima. Gospodje, te pozivaju da obiđeš fakultet za menadžment u Sremskim Karlovcima, jer su tamo značajne ličnosti, dekani, prodekani i sve ostalo. A ja mislim da i da ćete vi doći tamo, i da ćete doći u Dvor. Ti su te već drugi put pozdravljali. Jedan je bio svoje vremeno, delegirao je sudije
za prvu saveznu fudbalsku ligu i dobro te poznaju. Mi ćemo našu emisiju da počnemo sa prilogom ono što se desilo u nedelju, a to je dvostruko ubistvo u Rakovcu. U selu Rakovac kod Beočina došlo je do stravičnog zločina kada je Branislav R. nasilno upao u kuću svoje bivše supruge Dragane i ubio je na monstruozan način, da bi nakon toga sačekao i bivšu taštu Nadu Četnik, koja je živala zajedno sa ćerkom u porodičnoj kući u Rakovcu i presudio i njoj, pa odvukao njeno telo na sprat i stavio ga pored ćerkinog tela, a zatim pozvao policiju, prijavio dvostruko ubistvo i sačekao ih sa krvavim nožem u rukama. Komšije bliske porodice ispričale su da su Branislav i Dragana bili dugi niz godina u braku i da imaju dvoje odrasle dece. Međutim, ova porodica i ranije se suočavala sa strašnim nasiljem koje su trpele ove dve žene, a dok su sinovi ranije uspešno stajali u odbranu majke, sada, nažalost, nije imala zaštitu. Evo, pogledali smo jedan ozbiljan prilog o ubistvu koje se desilo u nedelju u Rakovcu, gde je ubio svoju bivšu suprugu i njenu majku, a ja sam vas, gospodine Ivković, htjela da pitam, upoznali ste verovatno sa ovim slučajem. Pa znamo to, pa ste jako mnogo i sa tog vremena dolazili u KP Dom, on je već bio u Mitrovici na izdržavanju kazne. Prvo je bilo nasilje u porodici, žena kao žena, prijavile ga, odstranili su ga, pa ovo, pa ono, pa je on od 17. do 19. bio u zatvoru i rekao i obećao je, kad izađemo, ubićete. Toliko je to obećanje je bilo čvrsto da je on stvarno došao kući, posvađao se, tu su mešala njena majka po običaju, ubio je ženu i ubio njenu majku. Ali nije to samo prvi slučaj. To smo imali slučajeva i još od ranije kada jedan zabavio se s jednom devojkom i teo da je ženi i ona nije htela da suda. I onda se isto mešala majka, on je ubio tu devojku i ubio njenu majku. Ali ukupno je posle proveo 35-6 godina zatvora u Mitrovici. I na kraju, šta da vam kažem, to nasilje obično se završava ovako. A kako da sprečimo da se ne dešavaju više takva nasilja? To je sad već visoko pitanje i to je jako težak odgovor kako sprečiti. Prvo, nemaština. Nemaština je ta glavna. Znači, kad beda uđe u kuću, ljubav kroz prozor. Znači, ljudi ne rade... Ljubomora, alkohol, droga, sve ostalo kad se skupi. I kad dođe čovjek kući iz zatvora, a nema šta sutra da jede, on počinje da ukrivljuje ženu, on ukrivljuje državu, ukrivljuje partiju i sve redom. I koga će da dovati? Pa prvo ženu, svađe, idu iz kuće. To je ta nemarštija, to je ta alkohol, to je ta droga koja čuda pravi. Kako to sprečiti? Pa mora se bude oštriji u svemu tome. Izvinjam se, jeste poznavali lično jednog i drugog kojima smo pričali? Kako ne bi znao? Kakvi su to ljudi? Pa mogu znao on čovječa, to je Ivanović, koji je ubio devojku, nije tela sa njim, ubio njenu majku, ubio još jednoga i ubio čovjeka na izražanju kazni. Kakvi su to ljudi? Šta je to? Ne bi ja to opravdao samo nemaštinom. Savezni, pomoćnik saveznog ministra pravde traži od mene, ne, policije, Simović. Kaže, kako izgledaju te ubice? Ja kažem, ajde, sad ćemo i tebe lepo da. Ja kažem, ajde, Todoroviću, moraš da znaš ko je to, Trifunović iz Beograda. On posluži kafu i mi to pijemo kafu. Ja kažem, aj sad prestaj se, šta si, mašinski inženjer? Odakle si iz Beograda, ovom dragu što je mašinski inženjer što je iz Beograda, kaže šta si radio? Pa kaže, ja sam moju ženu ubio, isekao na komade, stavio u kese i stavio u zamrzivač, otišao u Italiju, oženio se i kaže, žena mi je smetala pa sam je bacio tamo. Što ti moraš da znaš, bre? Čovjek rođen koji je isekao ženu, koji je lekar, a on mašinski inženjer. A šta kaže, zašto je to uradio? Pa kad ga pitate zašto, pa bilo 90. godina. Da, pa tog momenta je njemu žuta minuta, ljudi. Kad vidite nekom da... Ali nije tako trivo bilo, možda ti si malo... Pa ja to moram da skratim, bre, čoveče. Kad bi pričalo... On je ubio nju iz drugih razloga. Kako je to strašno bilo? Onda je to strašno za gledanje. Situacija je takva. Ubio ženu, isto stavio u kestu i doviđenja. Onda je to kažem, i još je ti to malo... Da. Pa si se doveo s Italijanku, smetala žena. Pa da. I bacio tambiš i vi ste onda to pronašli. Ali ubio je drugu ženu? Ili ubio je Italijanku? Nije nju, to nije da. Ali završio kod nas 20 godina, to je bila najteža kazna, 20 godina. Zamena za smrtnu. Da. A Ivanović Rakac, on je ubio devojku, ubio je njenu majku u Nišu i ubio jednoga i ubio još jednoga. I takav 37 godina je proveo u zatvoru. I opet je izašao i opet je napravio problem i čujem da je u Nišu u zatvoru. Proveo je 37 godina. 37 godina i onda se pojavio na vašoj televiziji i bio u golom životu, prvi i drugi deo, i milion i po pregleda. Šta to naš narod vole da gleda?
ubice, razbojnike i te. Dođe akademik, 10.000 gledalaca, 10.000 pregleda. Dođe kriminalac, 150, 200, 600.000. Kakav smo i to narod? Šta mi to hoćemo? Gostan Ivkoviću, postoje ljudi kojima zatvor sigurno jako teško pada. Ali postoje svakom ljudi kao što su ti, ne, njima ne pada. Ako je on proveo 37, izašao je napolje, opet napravio neki rusvaj i ponovo ste ga vratili u zatvor. Ne vi, policija. Pa, znači, njemu je zatvor prirodna, normalna, slušaj, životna sredina. Jeste, u zatvoru ima i doručak, i ručak, i večeru, spavanje, i sport, rekreacija, društvo. Da. I on je tu neko. Što god je kočoperni u odnosu na upravu, on kao ima veći ugled među njima. To kod mene nije važno, ja sam bio tu oštar i strog, tako da smo mi to sekli. Nismo dozvoli te grupe čačanske, beogradske, novosadske i sve ostali, to smo mi držali pod nivom. Mogu da radeš ovako, ali nema to kao što je sad recimo nekim drugim zatvorima. Nikom zatvor nije dobrodošao. I nikom nije lako. Ali opet je nekima lakšu zatvor nego napolju. Jer napolju mora da zaradi. I mnogi traže da se ponovo vrati u zatvor. Tu su advokati, to je čovjek iz SUP-a koji to zna bolje od mene i kakvi su to ljudi, jer on je saslušavao pre što dođu u zatvor. Pope, Rosan Popović. Popović, ja sam vas tako. Kako da sprečimo više ta nasilja da se dešavaju? Da vam kažem, to je jako teško jedno. To je planetarno pitanje. Nije to pitanje samo unutar naše države. Mnogo ubistava, da kažem, u celom svetu se dešava iz takvih nekih stvari, nekih patoloških posesivnosti, ljubomora. Ovo je što gospodin Triva rekao, zbog teške socijalne situacije u kojima se nađe neka porodica, asocijalnih ponašanja tipa kocke, droge, alkoholizma i tako dalje. Onda to sve vuče kasnije neke druge probleme koji se mogu katastrofalno završiti. Po meni, recimo, u ovom konkretnom slučaju što se desio, tako je, gde je on rekao, kad izađem iz zatvora, ubiću te, ja bi mu za to dodao još 10 godina zatvora. Samo 10, još 15. Ajde, recimo, 15. Eto, 10 godina bi mu još dodao na te 2 godine i da mu se ohladi malo glava. I to da bude on u nekoj izolaciji i tako dalje, gde može onako lepo da razmišlja o svemu tome. Kaznena politika, kolega, je vid generalne prevencije, je li tako? Da, koja ne važi kod ljudi, znači koji su ili duševno bolesni ili koji reše da ubiju, on se pomiri s tim da će robijati. Ali ipak kad dobije, zbog gluposti, zbog reči izrečene, dobije 10 godina zatvora, e, onda će drugi da razmišljaju o tome. Ne znam, to je i sociološko, i psihološko, i kriminološko, i pravno pitanje. To mora, stvarno je jako teško dati sad konkretan odgovor kako to sprečiti. Ovo što je Triva pričao, ja sam imao slučaj kao mlad inspektor gde recimo čovjek je bio asistent na filozofskom fakultetu ili docent čak šta više, znači imao je pravo da predaje studentima, a devojka mu je bila isto na medicinskom fakultetu u tom rangu nekom, asistenta i tako dalje. I oni su se zabavljali i kao verili se, i aj sad da se dogovore gde će da idu na put. U inostranstvu negde su hteli da odu i tako dalje. Ona je sad htela da idu u Veneciju tipa, a on je hteo da idu, aj recimo, u Barcelonu. I oko toga su se oni nešto sporečkali. I on je u jednom trenutku ustao i rekao, ajde, neću bre da se svađam sa tobom, ohladi glavu ti i ja, pa ćemo se dogovoriti. I ona je sad stajala, kako je ustala, ona je bila na nekim visokim potpeticama. I ona je sad onako kočoperno, ništa zlonamerno stala ispred njega. Aj sad, čim malo se posvađamo, ti bežiš. I on uzme i ovako rukom je, ne gurne, nego je pomeri da bi prošao ka vratima. Ona je izgubila ravnotežu na tim štiklicama, pala je, udarila glavom u ivicu dvoseda, troseda, ne znam šta je bilo, pukao joj je vrat i umrla je na licu mesta. Pa to je strašna tragedija, nije bilo namere. I mesto, ma nikakve đole, nije tu bilo namere ni da je povredi, ni ništa. I on, mesto da je pozvao odmah policiju da dođe, on bi odgovarao za ubistvo iz nehata, je li tako? Možda čak ne bih ni odgovarao. Ne, mislim, ajde. Nije imao ubišenje, nije imao nameru da je liši života. Da, ali eto, smrtna posledica njegovom radnjom je nastupila, pa bi možda nešto bilo tu. A mora bi nešto da dobro. Nešto, jasno, sitno,
iskinuo bi ja na temu neku sa sebe i tako dalje, nebitno. On, e sad, to je ono pitanje. Šta takvu osobu koja je normalna, koja je visoko intelektualna, koja nema mrlju nekog asocijalnog ponašanja u svojoj karijeri, on uzme nož u kuhinji i stranžira je u jedno 4-5 onih velikih najlon kesa za smeće. Sve to očisti, obriše i baci je u Borčanski kanal. Posle svega toga, on dođe u dežurnu službu gradskog SUP-a da prijavi njen nestanak. Pa to, ti to je pitanje kako jedna takva osoba monstruozno se tako ponela. On je mašinski inženjer. Nije se on monstruozno poneo. On jednostavno je pokušao da se zaštiti. Time što će ukloniti tragove... Zvini, druže, ja to razumem, ali vidi, ti ako si normalan čovjek, nikad to po meni ne bi mogao da uradiš. To je iz nehata, bilo klasično. On nju nije ni udario. Nije je opsovao. Nije ništa. Ni samo rekao, ej, aj pomeri se ono kao da ohladimo glave pa ćemo se dogovoriti oko Venecije ili Barcelone. I šta se dešava? Mi to pročitamo, taj izveštaj. Ja mlad inspektor bio. To je izveštaj, došao ono, znaš, po D brojem. Ja pročitao, rekao, ovo mi nešto mi ne odgovara. Kad vidiš njihove ličnosti i mi njega dovedemo dole. U stvari nismo ga doveli, nego pozvali ga telefonom da dođe. Došao sve. Tad ste najopasniji vi, policajci, kad pozovete telefonom. Savo onako. To je bila ona zlatna vremena kada su stranke dolazili bez advokata. Danas bi došao. Ali osuđen je 20 godina. I krenemo mi u priču sa njim i vidimo malo tu i na poligraf njega. Tap, na poligraf, poginuo, izgoreo poligraf od laži. I ovaj Zeka je tada bio... Da je bio advokat bi odbio. Savjetnik da ne ide na poligraf. Ali dobro, to je operativne indicije. Ništa strašno. I mi tu sa njim pričamo i on počne da plače i ispriča sve šta je bilo. U međuvremenu dok je on dole boravio kod nas, iz Borče zovu odeljenje policije. I kaže, ribari na Borčanskom kanalu našli neke kese u kojima su najverovatnije delovi ljudskog tela. To je to. I mi njega pitamo onako sad blef pitanje. Pa što si morao čak u Borču vidiš to da baciš? Pa kaže, eto, nisam znao gdje na drugo mesto. I tako se završila priča. On je dobio 15 godina... Ne, 20. Ili 20. Da, 20. Mislim, to hoću da kažem, jako je teško, ljudska psiha je čudo. Nikad ne znate ko će i kako reagovati u datom momentu. Od takvog čoveka nešto očekivati... koji je profesor na fakultetu, docent bio, ja mislim, na filozofskom fakultetu u Beogradu, nikad mrlje nikakve... Ali pazi, iseko je tačno po zglobojima. I ovi koji su gledali tačno po zglobojima... Ali nigde traga u kući, sem u slivniku od kade smo našli njene tragove ono, tela. I tako dalje. Tkivo neko i tako dalje i tako dalje. U to vreme mi nismo imali mogućnosti DNK profil da radimo... Ego sam Popoviću sad, pošto ste već u kanci. Znači, ti si to video. Kod mene je bio vrlo korektan, obrazovan. Ja sam mu dao da bude ćata. To znači službenik u drugoj zgradi, ti je pojačani nadzor. On je bio gospodin u odnosu na sve. Inženjer, kulturan, zna da izdržava kaznu. I šta ćeš ti s tim čovjekom? To što ti je Bog dao presuda je jasna, ali je do zadnjeg dana izdržava. Ne, ja se vraćam apropo Milica, jel beš? Milena. Priča da... Vraćam se na to šta tu uraditi da se nešto promeni. Tako nešto ne dešava, promeni, da se predupredi. Da se uoči možda ranije. Jeste, to je jako teško pitanje. Verujte, to niko u svetu na to pitanje nije odgovorio. Postoje teorije. Pravne teorije, sociološke, psihološke, kriminološke, penološke i tako dalje. Ali sve to u domenu teorije. Praksa je sasvim nešto drugo i sve se na kraju završi, nažalost, represijom. Gospod Popoviću, sad, pošto ste rekli da je to bio jedan od prvih slučajeva, ili ste mlad policajac, kako ste vi kao mlad policajac doživljavali te situacije gdje morate da idete na uviđaj, da gledate ta raskomadana tela, krvi,
šta god, tu sve postoji. I te ljude, žao vam je, žrtve, nekad vam bude žao i tog nesretnika koji nije imao nameru, ali napravio glupost. Kako ste se vi nosili s tim tokom vaše karijere policijske? Znate kako, u momentu kada radite na nekom predmetu, vi ste, što bi rekao naš narod, zaokupljeni slučajem da to rešite. I da se taj monstrum ili monstrumi sklone sa ulice. U tom trenutku nemate onu klasičnu psihološku opterećenost da vam je teško zbog neke tragedije i tako dalje, nego razmišljate o tome kako da rešite to u krivično-pravnom smislu. Da se izvršiocu ili izvršiocima dokaže to krivično delo i da ih procesuirate na sudu. Time je čovek opterećen. Jedino gde se čoveku pojavljivala stvarno neka količina tuge, ne više ni empatije, je to kad deca stradaju. Ja sam imao situaciju gde žena u narkomanskoj krizi stavila bebu u mikrotalasnu pećnicu i zapalila. Ja je pitan, pa dobro, što si na banjici, oni soliterima gore, što si to uradila? Pa kaže, plakala je celu noć, bilo je hladno. Da. Znaš, to su teške stvari. A ovo ovako, gledate da profesionalno to odradite. Time je čovjek bio ovako, da kažem, opterećen, da i nemate onaj pritisak dokle se došlo na sastancima kad odete sa starešinama, radite li na tome, pa kako radite, pa moraš da referišeš, a najveći fazon što moraš da referišeš čoveku koji nije kompetentan, ali on voli da se pita i tako dalje i tako dalje. Eto, Đole, na taj način. Gospodine Paspalovski, vi ste advokat, vi ste, da kažem, obično na drugoj strani fronta u odnosu na gospodina Popovića. Vi branite, radite krivne delikte, branite te ljude koji su počinili, a ja kažemo, te zločine. Koji su sumnjičeni. Koji su, naravno, koji su u tom trenutku bili osumnjičeni. Ali dobro, kreće proces, oni su osumnjičeni. Ne znam kako vi komunicirate s njima, da li tražite da kažu istinu ili ne. Kako se, recimo, osjećate kad, eto, ima osnova sumnje da je taj počinilac ipak taj počinilac, a vi ga uspešno odbranite. Vi ste uradili advokatski posao vrhunski, ali ljudski, kako to? Pazite da vam kažem stvar. Sve to posmatram krajnje profesionalno. Moj posao je da ga branim. Posao tužioca je da ga optuži, posao sudije je da presudi. Ja se isključivo fokusiram na dokaze koji se nalaze u predmetima. Nikada za ovih 20 godina nisam pitao svog klijenta da li si izvršio krivično delo. Nikad o tome nismo razgovarali. Na filmovima se obično to razgovara. Kad gledam na filmovima, oni pita je li jesi ili nisi, priznaju mi se. Ne, to me uopšte ne zanima, obzirom da to nije moj posao. Moj posao je da u okviru dokaza koji se izvode na glavnom pretresu, ja ubedim sud da ti dokazi ne ukazuju van svake razumne sumnje da je moj klijent izvršio krivično delo za koje optužen. Ili da mu daju lakšu kaznu, je tako? Ne, pazite, što se tiče lakše kazne, tu postoje olakšavajuće okolnosti koje ja, recimo, u slučaju kada, pazite, ja sada posle 20 godina bavljenja advokaturom, ja kada pogledam predmet, kada pogledam dokaze, ja odmah vidim da li mi imamo šanse neke ili nemamo. Ako nemamo šanse, onda mu ja kažem, slušaj me, bolje priznaj, idemo na sve moguće olakšavajuće okolnosti da dobiješ manju kaznu, jer nema šanse da se odbraniš. Ukoliko, znači, postoji mogućnost, ukoliko dokaze nisu dovoljno kvalitetno pribavljeni, onda ja jednostavno koristim se propustima druge strane da bih profesionalno radio svoj posao. To smo gledali na filmovima, tako kad zbog lošeg rada policije dokazi budu kontaminirani i neupotrebljivi. Istina, gde se loše uradi... To ne može niko da ispravi više. To znači, pazite, sudija čak i kada bi želeo da nekoga osudi, on zna da će postupak ići po žalbi na drugi stepen i onda jednostavno, po meni, sudija ne bi trebao da radi posao tužiloštva. Kao što gledamo u američkim filmima, sudija sedi, čuti dok advokat i tužilac jednostavno ukrštaju argumente i pokušavaju da dokažu da li je kriv ili da nije kriv. Da li vam se nekad desilo da ste uspeli da oslobodite nekoga zbog nekakvog krivičnog dela i da se niste osjećali dobro zbog toga, da se osjećali možda grižnju savesti ili tako nešto? Iskreno ne, zato što u slučaju u predmetima gde sam uspeo da oslobodim svog klijenta, radilo se o propustu tužilaštva. Odnosno, dokaze nisu bili takvi da je sud mogao da ga osudi. Za ovih 20 godina jedini predmet za koji sam ja
intimno, znači, verovao i bio siguran da moj prijatelj nije kriv, to je jedini slučaj, znači, da sam izgubio i da sam zbog toga znao sam da nije kriv. Jednostavno nisam uspeo da dokažem, zato što sud kod nas nije ih interesovalo da utvrde njegovu nevinost, nego su se jednostavno fokusirali na to da je on kriv. Da ga pošto potom osude. Pa da vam kažem jednu stvar, dokazi jesu bili protiv njega, zato što ga je teretila njegova prijateljica na osnovu, njega prepoznala, pošto je taj izvršilac imao čarapu preko glave, nego ga je ona je tvrdila da je to na osnovu strukture tela. Jer može to? Može. Može? Može. I on jednostavno je osuđen, zato što je, ona kaže, on je imao široko... Može ili ne mora, je li tako? Da. Zato što izgleda kao izvršilac, on imao široka ramena, uzak struk i to je to. Ona po tome, znači na osnovu toga, ona tvrdi da je on izvršio krivično delo. I on je osuđen? Osuđen. A ona je isto izjavila da taj koji, za koga ona tvrdi da je on otvarao frižider jer je nakit koji su oteli bio u frižideru i ostavio otiske na frižideru. Ja kažem, tražim da se otisci veštači, da se utvrdi da li su to njegovi. Sud je rekao argumentacija kao nema potrebe sada. Ko zna koliko je ljudi tu bilo u stanu, ko je sve ulazio? Kad se to desilo? Pa ima 10 godina sigurno. Pa nije, valjda nam je sudstvo napredovalo u posljednjih, mislim, 10 godina. Za ovih 20, to je nevjerovatno da oni neće da urade sve. Pazite, u stvari oni su veštačili otiske i utvrdili su da otisak nije njegov. Ali kaže, to je stan, ljudi ulaze, izlaze, prijatelji, komšije. Ko zna ko je otvarao frižider? Mi ne možemo da tvrdimo da je baš taj izvršilac ostavio taj otisak. Ako sam ja dobro shvatio, on je osuđen na majke mi, ja mislim da je on. Kako mislim, ne znam kako, evo. Pa, ja kažem, gledam te televizije povremeno. To nisam, ni jednoj seriji ili filmu nisam to video. Da vam kažem jednu stvar, moguće, lakše je nekog osuditi nego ga osloboditi. To u teoriji, što kažu, bolje osuditi, bolje u stvari osloboditi 100 krivih nego osuditi jednog nevinog, u praksi obrnuto. Bolje osuditi 100 nevinih nego jednog krivog da ispustiš. Ja bih rekao da sudije u stvari rade po učinku. Ako osude više ljudi, dobiju veću platu. Ne rade po učinku. To je nemoguće. Ne, pazite, sudije posmatraju društveni interes. A društveni interes je da jednostavno da onaj koji je već došao na sud, da bude osuđen. Jer na taj način, znači taj procenat osuđujućih presuda u krivici, govorim, znači osuđujući ukazuje ljudima da onima koji vrše krivična dela, da ukoliko dođete do suda, velika verovatnoća da ćete biti osuđeni. Ako ste krivi, ako niste krivi, to je sramno. A sad ako, pazite, ako treba da strada i neko nevin da bi sistem bio efikasan, onda će strada. Ne bi smeo da, zato je ukinuta smrtna kazna, da slučajno ne bi država ubila nekog pogrešnog i nema popravke. Da, ali sada recimo, na primjer, za to delo gde bi ga ranije država ubila, sada dobije doživotni zatvor sa zabranom pomilovanja. Zanimljivo, nastavit ćemo priču. Sad nam je vreme da odgledamo svi zajedno jedan prilog, pa ćemo ga posle prokomentarisati. Izvolite s prilogom. Zoran Nedeljković preminuo je 29. maja 2023. godine od posljedica brutalnog prebijanja koje se dogodilo mjesec dana ranije u beogradskom naselju Zvezdara. Problemi nastradalog čoveka sa komšijama počeli su kada je kupio kuću na Zvezdari i počeo da je renovira. Napadač koji je krvnički pretukao Zorana danas je na slobodi, a sin na smrt pretučenog muškarca pokrenuo je peticiju kako bi porodica isterala pravdu i kako bi nasilnik bio adekvatno kažnjen. Evo, pogledali smo prilog koji je govorio o teškoj sudbini vašeg oca Nemanje. Ali pogledali smo kratko, ali vam vi objasnite šta se to tačno desilo. Hoću. Moj otac je 2022. godine kupio kuću na Zvezdari u ulici Milana Rakića. I posle toga, mislim, ništa se nije dogodilo. Sve je teklo normalno, ali tako? Molim? Sve je teklo normalno. Tako je, sve je teklo normalno kada je krenuo da renovira. Znači, prošle godine je krenuo da renovira tu kuću i od tada kreću, da kažemo, problemi. Manji problem se dogodio kada je advokat i geometar došli da premere okućnicu. Tada je izašao taj dotični NŠ i obratio im se onako drsko i bezobrazno. Kao šta vi tu radite, to je moje, to ću ja da kupim. Na što mu je naš advokat odgovorio da se slobodno obrati nadležnim organima. Posle toga moj otac nije obraćao pažnju na to. U aprilu, 25. aprila ili tako nešto, ne mogu se tačno setiti datuma, moj otac je kao i svaki dan odlazio da vidi dok su majstori stigli sa radovima. To se desilo prošle godine, 2023. Tako je, da. U aprilu se to dogodilo, 25.
otišao da pogleda, da vidi dok su majstori stigli sa radovima i ugledao je porodicu, to jest majku i oca u dvorištu i otišao je čisto da popriče sa njima, zato što su oni umeđu vremenu, jer su saznali da je moj otac kupio kuću, ogradili taj deo dvorišta koji nama pripada. Inače, to je zemljište, kako se zove, svi imaju pravo korištenja, ali niko nema pravo privatne svojine na tom zemljištu. Neka zajednička svojina bi to bila. Tako je, da. Da, to je, mislim, sad da ne ulazim u te imovinske pravne odnose, ali to je bilo ranije Trudbenikovo zemljište, on je otišao po stečaj, a pre toga je neki Mirijevac, kako se zove, to je bio, mislim, Mirijevac je držao, mislim, njegovo je to bilo zemljište, ali on je umeđu vremenu umro i nije imao naslednike. I onda je Trudbenik, on je izdavao, da kažem, to zemljište tom Trudbeniku i Trudbenik je otišao pod stečaj. Inače, Trudbenik je davao svojim radnicima te kuće, mislim, i zemljište na korišćenje. I tako su ljudi otkupljivali te kuće. Međutim, kuće mogu da se legalizuju, ali okućnica još uvek ne može. I tu je već stajala ograda 30 i kusur godina. I oni su našli za pravo sebi, verovatno zato što su bili izrevoltirani i besni što je moj otac kupio tu kuću, verovatno su htjeli i oni da kupe tu kuću. Dali su sebi za pravo, skinuli su ogradu i ogradili su taj deo koji nama pripada. I moj otac tad 25. aprila otišao da vidi dok su majstori stigli i ugledao njih i otišao... Kako teko radove. Da, da. Čisto da popriča sa njima. I međutim, normalno sve je teklo, pošto imamo i snimak sa, dobili smo skoro snimak sa kamera obližne kuće. I oni su naravno pričali, da kažem, neke druge stvari koje se ne vide na snimku, mislim, koje nisu istine. I zatim moj otac je tu najnormalnije pričao sa njima i u datom momentu izlazi njihov sin i tu su pričali 5-6 minuta. Mislim, mi to ne čujemo na kameri šta su oni pričali. Nisu se svađali, pričali su samo. Pričali su najnormalnije, da, vidi se po pokretima tela. I onda u jednom momentu oni ulaze u kuću, to jest krenuli su ka kući i samo vidi se na kameri kako se sin vraća, otvara kapiju i unosi samo mocu u lice. I moj otac je vjerojatno teo da ga odgurne, nije ni stigo, nije ga ni pipno, uhvatio ga za ruku, napravio polog, udario mu kroše i srušio mog oca dole i tu se vide udarci nogom, par udaraca, možda je bilo 2-3 udaraca nogom. On to negira. Iako se vidi na snimku. Čekajte, samo moment. Mislim da bi to trebalo da bude vrlo precizno koliko udaraca nogom. Kad dođu forenzičari... Šta je sudska medicina, kakav je nalaz dala? Pa oni su rekli da su povrede nastale udarca. Od posledice udarca? Tako je, da. U predelu tela, glave? Kako? Nisu precizirali. Samo u predelu glave je imao udarce. Šta je uzrok smrti bio? Uzrok smrti je bio upravo posledica udarca u glavu. Uzrok smrti, šta je, fraktura lobanje? Da, fraktura lobanje. Znači, njemu bukvalno svaka kočica na licu bila polomljena. Eto. Teška telesna povreda sa... Da. To je kvalifikovano smrtnom posledicom. To se ne tretira kao ubistvo. Nije zatvoren. E pa sad. Je li bio u istrazi? Sad ću vam kažem. Zatim, moj otac je tu lažao neki, da kažemo, 5-6 minuta. I ustao i umjesto da napravi 10-15 koraka da skrene ka svojoj kući, pošto je bio parkiran ispod kuće naše, on je nastavio niz ulicu Milana Rakića, vjerojatno dezorijentisan, imao hematome na očima, nije mogu ništa da vidi i prilazio je kolima moleći za pomoć, pretpostavljam. Mislim, to se vidi na kameri isto. Možda je napravio 100-200 metara i tu se srušio, dolazi policija, hitna pomoć, odvode ga u bolnicu. I od početka je bio veštački komi zbog silnih povreda koje su mu nanete. Bolnic je bio mjesec i 3-4 dana i preminuo je od posljedica tih udaraca. A ovo lice što mu je nanelo povrede? Da, on znači biva zatvoren posle smrti mog oca na 48 sati i posle toga pušten. Šta je dao? Kakvu izjavu dao?
on je dao potpuno neku drugu izjavu i rekao je da ga je moj otac davio, da je hteo da ga davi i da ga je valjda udario. Također, hteo bih da spomenem jedan ključni moment, a to je da se vidi na snimku kako on sebi nanosi udarce u predelu isto glave, 6-7 udarace. I izjavio, toga ili kako? Da, prvo je prebio mog oca i onda vjerojatno u dogovoru sa svojim roditeljem, pošto se vidi kako se dogovara sa svojim ocem, nanosi sebi 6-7 udaraca u predelu glave. I rekao je, mislim, izjavio je da su te povrede nastale od strane mog oca. Tuče, da. A tako može je, da. Samo još ovo pitanje. Je li ovo lice koje se sumnjiči da je nanelo teške telesne povrede vašem ocu, je li on ranije odgovarao za slična krivična nije, dela? Nije, nije. Znači, on ispunjavao uslove, zato su ga i pustili. Pretpostavljam, ako 3-4 uslova koja treba da ispune, to je da neće opet se vratiti da izvrši to delo, da nema šanse da pobegne iz zemlje. A to što sad imate video snimke, to sad ništa ne utiče na to? Pa nemamo pojma. Oni pokušavaju da ospore taj snimak. Sad ćemo da vidimo. Mi smo svakako spremni da objavimo taj snimak, samo čekamo pogodan trenutak kad ćemo da objavimo. Ili još nije? Suđenje još uvijek nije bio. Nije. A dobro, ima do suđenja. Da li ste dostavili snimak tužilaštvu? Jeste. Da, teo bih samo još da naglasim, pošto mi smo podneli pritužbu na rad, kako se zove, tužioca Dragana D. Mislim, smijem da vam spominjem ime. Ne, Dragan D. dovoljno. Dragana D. Zato što on kad je slao spise, mislim, on od samog početka nas minira. Uopšte nije sarađivao sa nama. Također, kada je slao sve spise, on nije poslao i taj snimak. To je ključni dokaz. Znači, posle 6-7 meseci, on je tek tada pozvao moju majku da da izjavu. Koliko godina ima taj što je osnovano, osumnjičen za... 31 godina. Upola je mlađi od vašeg... Tako od mog oca. A sad još jedno pitanje, možda je neprijatno. Da li je vaš otac ima neki dosije u policiji? Nema. Nema. Pa to mislim da mora se sačekati suđenje, ali tako? Da, istraga da se završi. Verovatno istraga završena. Da li ga je tužilac optužio? Da li je podignuta optužnica? Podignuta je optužnica, jest. Podignuta je optužnica, sad će se ići na suđenje. Verovatno je rađena obdukcija. Mislim da je čak, izvinite što vas prekidam, čak ročište zakazano prvo 13. marta. Da, verovatno je rađena obdukcija, utvrđeni uzrok smrti vašeg oca. Jest. Na osnovu toga je tužilaštvo, znači tužilac je podigao optužni akt. Mislim, tužilaštva nisu mogli se dogovore. Prvo osnovno tužilaštvo je smatralo da je za više, više javno tužilaštvo smatralo da je za prvo. I onda se uključilo to apelacioni sud, odelio višem javnom, onda se više javno tužilaštvo izjasnilo kao nenadležno, onda su oni prebacili taj predmet u prvom osnovnom tužilaštvu, dodeljen je novi javni tužilac, vjerojatno se on upozna sad sa predmetom opet i sad čekamo da započne, da kažemo, suđenje. A mi imamo na vezi Zagorku Martinović, sestru. Prvo, dobar dan Zagorka, da li nas čuješ? Čujem vas, dobar dan. Govorili smo o ovom slučaju, Nemanja je ispričao kako se sve to desilo, sad imaju video snimci, da li će to nešto sad promeniti u slučaju i da li će biti u vašem okrenu? Pa da vam kažem nešto, nama je snimak jedini dokazni materijal jer je moj brat bio tamo sam. A tužilac u višeg javnog tužilaštva je uzao u obzir svedočenje NŠ i njegove majke kao istinito, što je stvarno, mislim, neverovatno. Mrtva usta ne govore, znači moj brat ne može da se brani, a snimak, imamo saznanje da hoće da ospore snimak. Na snimku se sve jasno vidi, znači moj brat nije nasilan, NŠ je upola mlađi od njega, vešto ga je, imamo i saznanja da je trenirao MMA, vešto ga je oborio na zemlju i šutnuo ga je dva puta u glavu, vratio se dva, tri koraka, išao prema ulici i ponovo se vratio i naneo mu još par udaraca, ali tu se nalazi živa ograda i tu se vidi kako njegova majka njega vuče za duksericu, znači da ga ne bi više povređivao. Moj brat je primljen u bolnicu i primio je 4 jedinice krvi. Teške telesne povrede su i sve su povrede glave. Kako se na video snimku sve vidi? Pazite, će pokušati na svaki način da ospori taj video snimak. Možda će tražiti
ko je postavljao kamere, kada su zadnji put ove kontrolisane. Znači, sve, odbrana će se potruditi. Taj snimak je znači ključni dokaz ukoliko ga sud prihvati. U tom slučaju ove izjave svedoka tu nemaju nikakvu... Iako se sve vidi... Osumnjičen je i priznao da imao kontakt fizički sa njim. Jeste, ali vi kažete, da. Recimo, na primjer, sad da. On kaže, jeste, ja sam ga udario, ali ga nisam udario toliko puta, on je mene prvo napao, ja sam to sve uradio. Od čega je umro? Ne, on kaže, od čega su mu kosti lica uništene? Ne, pazite, on će, mislim, sada spekulišemo, znači ne znači da je to tako, ali kada bi ga ja, recimo, mislim, ajde, sad to nije korektno. On jednostavno bi se branio time da je on to uradio u nužnoj odbrani. I da on ima povrede i da je nakon što je zadobio te povrede... Nužna je... odbrana postoji, druže, ako si odgovorio na silu adekvatnom silom. Znači, ovaj čovjek je 60 i nešto godina, a ovaj ima 31 godinu. I ne samo to. Taj čovjek ima jednu, po meni, otežavajuću okolnost. Ako je istina da je MM borac, ili da je, to bi moralo da bude ruke su isto sredstvo za ubistvo. To bi tužilaštvo sada trebalo da dokaže da je on, da li je bio registrovan u nekom klubu, da li mislite da će tužilaštvo baviti time? Sigurno neće. Pa trebalo bi. To je druga stvar. Trebalo bi, ali neće. Neće, jednostavno... Dobro, može policiji da PO, zahtjev za prikupljanje potrebnih obaveštenja. Je li tako? Jeste. Da žele to da urade, kada bi to tako, kada se tako priprema predmet, onda bi to tako trebalo da bude. Znači, može i da se ospori ovo, ako se vidi da je... Trebalo, to bi moralo da bude tako. Pazite, mnogo stvari bi moralo da bude tako, ali nažalost u praksi nije. Jednostavno... I tužilac je državni službenik, kao i većina državnih službenika. Drugo, nema jedan predmet, ima 101 predmet. On sad treba se posveti maksimalno profesionalno svakom predmetu, što je jako teško. I onda oni jednostavno gledaju da urade što više predmeta za što kraće vreme. Što je normalno, jer ima neku normu. Niste ih opravdali, niste ih odbranili. On mora da radi svoj posao maksimalno dobro, da sačuva interes države, pazite, građana, pazite, ovamo, namo. Sve je pitanje statistike. Verujte mi, evo, znači, Pop to zna u policiji. Sve je pitanje statistike. Vi imate toliko i toliko podnetih, znači, podignutih optužnih akata, toliko i toliko osuđenih. Niko ne kaže, čekaj da vidimo zašto od tih, recimo, 60-70% osuđenih ili 80% u procentima, koliko je, recimo, za teška krivična dela, koliko je za neke bezveza krivična dela. Da li me razumete? Jednostavno, kada se statistika gleda, to je super sve. A kada se pogleda iza statistike, onda je to zbiljno. To znači, ako bi recimo ja napravio nekakav delikt i sad imam sreću da nađem na tužioca koji je prezaposlen i koji mrzi ga i mrzi ga se bavi svojim poslom, imao bi velike šanse da se izvučem. Pazite, neverovatno. Pazite, ne možda velike šanse da se izvučete, nego da jednostavno da se uspešno odbranite, odnosno da možda kroz tu odbranu dobijete manju kaznu nego što biste dobili kada bi recimo neko stvarno... Pazite, kada se rade ozbiljni predmeti, za teška krivična dela. Ovo je jako ozbiljan predmet. Tako je. Pa, verujte mi, za tužilaštvo verovatno i nije. Da jeste ozbiljan, ne bi se oni igrali ko će to da radi, mi smo nadležni, vi ste nadležni, ovaj, onaj. Gospodine Paspalovski, ali imate neki savjet i za Nemanju i za Zagorku na vezi, još šta treba sad u ovom trenutku da radi? Oni bi trebali da angažuju punomoćnika kao oštećeni, koji će se baviti znači tim poslom da izvrši uvid u predmet i da ih obaveštava šta se dešava, da bude prisutan. Pošto oni na suđenju ne mogu da prisustvuju sve dok ne budu saslušani svojih oštećenih. A kada će se to desiti? Znači, proći će neko vreme. Punomoćnih oštećenih prisustvuje suđenju od prvog trenutka i prisustvuje svim radnjama koje se vrše. I onda on jednostavno sve vreme informiše porodicu šta se u predmetu dešava. Pa dobro, to se pretpostavlja da ste angažovali nekog. Jeste, da. I onda, znači, taj punomoćnih oštećenih u stvari su je njihove oči i uši u tom predmetu. Evo, Zagorka nam je još na vezi, ako možemo da pitamo nešto, da pomognemo. Evo, pitajte, Paspalovski, šta bi trebalo sad u ovom trenutku da urade od sad da bi to njihov slučaj bio? Pazite, ako nije održano pripremno ročište, pretpostavljam da nije, da je tek zakazano, na pripremnom ročištu, znači, bi vaš punomoćnik trebao da predloži sve dokaze koji nisu izvedeni do ovog trenutka, a u interesu su da, recimo, se utvrdi istina šta se tu konkretno desilo. Znači, vi, sad, to mora vi da vidite sa vašim punomoćnikom šta sve ima u predmetu, šta nema, a mogli biste vi da pribavite. I da on jednostavno predloži... Ovo je emisija gdje mi ne možemo da slušamo 3 sata šta bi trebao. On treba doda kod advokata i završi posao. Ovdje smo da pričamo i druge slučajeve.
A vi kad krenete, advokati, kao profesori, mislite da smo mi džaci, da treba slušati 5 sati vas. To se kaže, kratko, jasno. Interesantan je ovo slučaj. Pazite, ovo je pravno, kako da vam kažem, ovo je sada pravno vrlo pipavo, što bi se reklo. Da li odgovara za teški telesni sa smrtnom posljedicom? Da li je, šta je on hteo? Da li je, da... A on će morati da odgovara svakako. Svakako. Nesumnjivo će ići prijava za TTP sa smrtnom posljedicom. Pazite, prijava je otišla, zašto je optužen? Mi to ne znamo. To... Pa dobro, ali ne znam zašto bi drugo bio. Ne možete za lake telesne biti ovo. Čim su oni prebacili u to prvi osnovno tužilaštvo, znači da je kvalifikovano kao teška telesna povreda sa smrtnim ishodom učinjena na mah. Znači, automatski je manja kazna, tako? Da, da. A može da se dobije na nogice i da bude na kraju oslobođen? Apsolutno. U krajnjem slučaju da bude oslobođen? Da li može? Da li postoji mogućnost? Sve može. Pazite, teoretski bi moglo, iskreno u praksi ne vjerujem da će se tako desiti. Mislim, ipak je u pitanju sa smrtnom posljedicom, tako da samo je pitanje koliko će trajati. Što duže suđenje traje, to tenzija pada. I jednostavno, mnogo je lakše nekoga dati mu blažu kaznu nego što biste mu dali kada bi se suđenje završilo u roku 6 mjeseci. I javnost prestaje da se vodi računa i razmišlja. Javnost, verujte mi, javnost je nešto što može najviše da vam pomogne i najviše da vam odmogne u krivičnom postupku. Dok javnost drži, znači dok oko javnosti je na predmetu, onda svi paze kako se ponašaju i kako rade. Onog trenutka kada javnost se fokusira na neki drugi predmet, onda već svi možemo opuštenije da radimo mnogo. Znači, Zagorka nam je još na vezi, ali imate još nešto da kažete svima nama i javnosti? Imam da kažem. U svom tom dešavanju oni se šetaju po dvorištu i onda on zove nekoga, to traje 4 minuta. Policija dolazi od događaja, ja mislim da je prošlo nekih 40 minuta. Iako su izjavili da su oni zvali policiju, nisu. Policiju su zvali očevici. Očevici događaja, ljudi koji su prolazili ulicu Milana Rakića. Tužilac nije zvao policiju koja je postupala, znači nije ih zvao kao svedoke. Da se vidi da li su oni ušli u dvorište, da li u dvorištu bilo krvi, jer oni imaju dve kapije, kapije za kola i kapija na koju ulaze ljudi. Pretpostavljam da je policija uvedena na kapiji za ljude, jer je ona kapija za kola zatvorena i tu se nije videla krv. Moj brat je 4 jedinice krvi primio kada je primljen u bolnicu. Šta to znači? A drugo, ubistvo na mah, molim vas. Pa on sam sebe povređuje posle par minuta levom rukom, pesnicom se udara u glavu. Znači, kako je to ubistvo na mah? Šta je ubistvo na mah? Tako da, gospodine Vili, sve vi to što kažete, znači, može i ovako, može i onako. Pravda, šta je pravda, šta je pravo? Kažite mi. Pravda je mit. Evo, pravo je volja vladajuće klase. A šta je pravda? To je već rečeno. Pravda je mit. Pravda ne postoji. Pravda, kada bi postojala, pravda je izuzetno surova. I to je ona boginja pravde, znači sa povezom preko očiju i drži mač i tas. I nepristrasna je. Tako je, nepristrasna i nemilosrdna. Tako je. I nemilosrdna. A pravo je nešto sasvim drugo. Zagorka, ne... Šta uraditi sa policijom koja je potpuno podbacila u vršenju svog posla? Šta je za policiju uviđaj? Da ode u bolnicu po saznanju od mene da mi je brat u bolnici? Je li to uviđaj? Da mi kaže. Da li je to uviđaj? Opet vam kažem, nažalost, postoje... Zašto policijski službenik obaveštava tužioca i kaže mu da je moj brat povređen kod broja 117? Kao NN izvršilac, a to nije tačno. I tako dovodi tužioca u zabud i on, znači, ne rade uviđaj. I šta je uviđaj? Lice mesta od broja gde se to desilo do broja 117, gde je moj brat pao, gde su bili tragovi krvi narednih par dana. Šta je sa policijom? Ne bih da branim, međutim, šta je problem? Ako je vaš otac bio u besvesnom stanju, onda policija jednostavno nije znala gde je mesto gde je krivično, gde su mu povrede nanete. Znači, oni su njega zatekli 100 metara, na primjer, od mesta gde je on povređen. Da, ali postoji... U kriminalistici postoji druga strana. Oni će da kažu gde se to dogodilo.
Oni? O, mislite, okrivljeni? Tako je. On će ovo možda se praviti. On će očuti. On će očuti, jednostavno neće ništa kaže. No, ne, ja, pazite, ja ne pokušavam da opravdam nikoga, nego vam jednostavno kažem da kada su ga oni našli, ako i on nije, ili neko treći da im je dao informaciju, znači vi ste, on je tu leži, ali je povređen 100 metara gore, po toj logici, znači, onda dolazi ekipa za uviđaj, mesto se ogradi i obezbede se tragovi krivičnog dela. Ima bliže i šire lice mesta. E sad, ako policija oni nisu morala, saznali... Policija je morala da ode na mesto gde on pravi, gde je radio tu kuću. Da. Da se pregleda taj deo i okolina lica mesta. Znači, oni su mogli da su otišli gde je čovek radio tu kuću, mogli su naći tragove krvi. Pazite, znači, opet se ograđuju. Ima tu grešaka. Ja od slučaja Marijanović, gde je policija najstrašnije podbacila na svetu, evo, u ovoj ovde situaciji ja ne znam ko je radio uviđaj. Da li je policijska stanica Zvezdara radila ili ovo osmo odeljenje? Policijska stanica, stanica Zvezdara. Verujte, to toliko se traljavo radi da je to strašno. I onda posle kad kažu sud korumpiran, ne znam advokati. Advokat čovek kad nađe propuste u radu istrage, pa to on trlja ruke, to je normalno. Da, uf, a slavi. Sud ne može nikoga osuditi ako nema jasne i čiste i nedvosmislene dokaze. Nemoj da se ljudi zavaravamo sa tim. Sudija treba ipak da izrekne presudu i da ode kući da mirno spava. A ako on to uradio na osnovu... A nije siguran, ne može mirno da spava, verujte. Tako da sud mora imati čvrste dokaze. Ovde policija jako loše uviđaj izvršila. Jako loše uviđaj izvršila. Da li uopšte rađen uviđaj? Ne znam, ne mogu pa sad to, ja o to mi su uzeli krv u garderobu, oni su nam dali iz bolnice. Evo, kod nas je i dalje krva garderoba. Tako je, a to mora da se izuzme. Pazite, policija mora radi veštačenja da izuzme garderobu. Nažalost, u ovom konkretnom slučaju policija je, mislim, opet se ograđuje, znači, po mom mišljenju, prišli su dosta onako opušteno, jer nisu očekivali da će čovjek umreti. Da je on, recimo, na primjer, da je on umro u bolnici dok su oni stigli, to bi već sasvim druga priča bila. Ili da je, recimo, umro, na primjer, na licu mesta, da je tu. Kvalifikacija ubistvo u tom momentu. Da, onda bi izašli iz 29. Oni razgovaraju sa lekarima. Policija. Naravno. Lekari su rekli da je u kritičnom stanju. Da je pitanje da će da se probudi. A gde, u kojoj bolnici je bio otac? Na urgentnom ili u KBC Zvezdara? U urgentnom. Ne znam, kažem vam, mislim, opet ne opravdavam nikog, znači, na osnovu ovoga što čujemo ovako, malo su olako shvatili. Je li uzeta garderoba od osumnjičenog? Ne. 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 Tu koga je nogama po glavi, on mora da ima tragove krvi na svojoj garderobi. Zbog takvih povreda koje su mu nade. Mora da ima i neko jako pesnicom, neko budele, mora to da loše urađen uviđaj. On je izjavio samo da ga udario otvoren šakom u predelu glavi, to samo jednom. To je on izjavio. I samo su uzimao njihove izjave. Ne, pazite. Tu postoji snimak, niko ne gleda snimak. Pazite, obdukcija je urađena. Obducenti su tačno dali, znači, šta je uzrok smrti, povrede, koliko imao povreda. Obdukcijni nalaz se direktno u tužilaštvo šalje. Mehanizam nastanka povreda, znači, ne, on može kaže da sam ga jednom udario, a on, recimo, ima, na primjer, 5 povreda. Pa, on se vada na to kao odbrana, šta je mogo da se desi za tih 150-200 metara. Možda je padao, ali pazite. Oni idu na to. Da, ali pazite. Da ih je napao, da on nasrtao na automobile, da je udarao druge ljude. To su oni izjavili. Kada dođe do suđenja. A vidi se na... Kada dođe do suđenja, znači tužilac, sudija ili advokat će pitati lekara specijalista, obducenta koji je radio. Ne znam, na primjer, odbrana tvrdi da je on padao ovo. Ono. Da li te povrede koje ste vi konstatovali su mogle nastati padom, recimo, na primjer, ili udarcem u kola. I onda obducent kaže, može, ne može. Rekao se da ne može, da. Pa pazite, onda okrivljeni... To je već ulazimo u sitna. Okrivljeni može, onda priča što god. Nije ni počelo suđenje, nema presude. Ovo što mi pričamo, to može ovako, može onako. Ma nema problema kad se završi i kad bude presuda pravosnažna, vidit ćeš kakvi će biti. A recite mi, šta ćemo sa njihovim lažnim izjavama? Pa laže se na sudu, brate, di se nalaže? Najviše se i laže tamo, ajde. Pa okrivljeni ima prava da laže, tako? Okrivljeni da, ali svedoci... Iako je snimak govori drugo. Ne, pazite, vam kažem stvar. Pazite, postoji krivično delo davanja lažnog iskaza. Što znači da sad teoretski, kada svedoci pričaju, recimo, daju iskaze na sudu, pa se utvrdi da njihovi iskazi nisu istiniti, jer je, recimo, na primer, se utvrdi materijalna istina drugačija, onda oni mogu da tužilaštvo bi trebalo onda da protiv njih podnese krivično, odnosno da se pokrene postupak za davanje krivičnog dela lažnog iskaza. Jer ti si pre davanja izjave upozoren, verovatno trebaš da pričaš istinu.
Tako. Pazite, svedoci, jeste. Svedoci, i majka između ostalog i solagala. Otac i majka spadaju u grupu privilegovanih svedoka koji nisu dužni da svedoče. Odnosno, na njihov zahtev mogu da budu oslobođeni. Otac je iskoristio zakonsko pravo da ne svedoči. Da. Ali, ukoliko prihvate da svedoče, isto za njih važi upozorenje, davanje lažnog iskaza. Ali da prihvate. Da, ako prihvate. Znači, ako mora izričito da kaže, odričem se prava koje imam kao privilegovan svedok i želim da svedočim, ili kaže, ja želim, ne želim da svedočim, imam pravo na to. Ali ako prihvatite, onda isto spadate davanje lažnog iskaza. Svi sem optuženog moraju da govori istinu. Resim sad, po vašem mišljenju, da li treba da idemo sa snimkom u javnost? Ili da čekamo suđenje ili posle suđenja? To bi bilo najbolje da se konsultujete sa vašim punomoćnikom, da on napravi neku strategiju, kakvu će on strategiju imati u dogovoru sa vama. Znači, mi sada vas savjetujemo odavde. Čuli smo razne mišljenja, pa zbog toga vas pitam. Njegovo mišljenje, pazite, on je jedini koji je u predmetu 100%. I on zna šta njemu treba da bi doprineo osuđujućoj presudi, odnosno da bi okrivljeni bio oglašen krivim. Tako da najbolje da se sa njim konsultujete, da on da svoje mišljenje, da kaže treba, ne treba, sada, nakon toga i kada. Ok, hvala vam. Mi Zagorko imamo još na vezi, da li možda ima još neko pitanje za naše goste? Ne, samo ću da kažem da uviđaj nije izvršen. Uviđaj nisu radili. Postupajući policajci su, ima službena beleška njihova i tu piše, znači, gde su mom bratu nanete povrede, kod kog broja. Znači, tu piše i piše i ko je osumnjičen. Znači, to je to. A uviđaj, oni smatraju uviđajem odlazak u bolnicu gde njima doktorka kaže da ima teške tjelesne povrede koje su opasne po životu. Znači, u tom slučaju policija je mogla i sutradan da ode da uradi uviđaj. Otac je također u jednom momentu, samo se ne vidi, nalazi se iza žive ograde i u tog momenta se mom bratu isto noge pomeraju kao i kada ga je naš šutirao. Samim tim da je policija uradila uviđaj kako treba, znači da im skide da podnokatni sadržaj, da obuću, odeću njihovu. Znači, sve to urade, sasvim bi druga priča bila. Međutim, oni, ne znam da li Nemanja ima sliku da pokaže kako je moj brat izgledao posle tog, misli da ga je jednom udario otvorenom šakom, kako je izjavio, da vidite kako izgleda. Dva udarca kako je veštačio, ne mogu takve povrede da nanesu. To su bile povrede, znači, nosa, jagodične kosti, lobanje, vilice. Nigde povreda nema osim povreda glave. To bez 5-6, ja sam trenirala o tekvandoji, znam, znači bez 5-6 udaraca sigurno je njemu nanešeno. Dva udarca nikako. Zagorka na uključenju. A sada ćemo pogledati još jedan prilog, još jedan slučaj, pa ćemo prokomentarisati posle slučaja. Mališa Jeftović upisan je u istoriju najvećih krvnika. On je silovo i tukao trogodišnju devojčicu. Njena majka, njegova devojčica, tada mu je čuvala stražu u Zvezdarskoj šumi. Taj slučaj seksualnog iživljavanja, zverstva nad nemoćnom devojčicom i njeno ubistvo zgrozio je javnost Srbije. Zločin je razotkriven kada su majka i njen ljubavnik devojčicu u nedelju 17. jula 2005. godine popodne doneli u kliničko-bolnički centar Zvezdara. Hladnokrvno su utvrdili da je devojčica pala sa kreveta i da su tada nastale brojne povrede po telu, od kojih je dete iste večeri preminulo. Obdukcija je pokazala užasnu istinu. Jeftović je osuđen na maksimalnu kaznu zatvora od 40 godina, a njena majka na 37 godina robije. To je jedna od najtežih kazni izrečenih ženi u Srbiji. Pogledali smo težak prilog gde je Mališa Jeftović je silovao i tukao trogodišnju devojčicu. Vi znate, jel tako, o čemu se radi, hoćete vi ispričati malo detaljnije, jer baš je teška priča i ja sam zatečena. Pazite, Jeftović Mališa je osuđen na 40 godina zbog krivičnog dela, teško ubistvo na svirep način. Tako da ta priča je završena i tu ne možemo nešto mnogo da komentarišemo. Znači, to je jednostavno završeno. Da pokušamo da razumemo i Mališu i tu ženu koja je dozvolila da njena ćerka bude tako zlostavljanja. Ja od kad sam to negde, kad se to desilo, to meni ništa nije jasno. Kako je to moguće? Kako
ja znam da postoje bolesni ljudi, da postoje psihopate, da postoje ovakvi... Ja da ti ispričam slučaj. Kod mene je bio u KPD-u izdržao kaznu, ajde da ga nazovemo Zenja, koji je bio musliman, a žena je bila Srpkinja. U ono vreme kada se to lomila koplja, Zenja je svoju ćerku 4 godine silovao. Zašto? Pa zato što je mama nju branila i on je silovao da bi se mami osvetio. I on je izdržao kaznu kod mene u KPD-u i mogu da kažem da kao osuđenik bio vrlo korektan i dobar majstor. Ali ovo delo što je napravio, kad sa njim razgovaram, to je ona sekunda, žuta minuta kad njemu krv ide iz glave, nije, a ne nema u glavu. Veze, nema to žute tribune minuta. Sa ovim, pričamo o detetu od 3 godine koje je silovao ubijeno. Evo, i koje nije samo jedan put silovao, nego sam shvatio da je to... Vi ste rekli kakve su to osobe koje mogu da urade. Jeftović Mališe je veštačen od strane komisije lekara, veštačili su ga dok je bio u okruženju. Da, psihijatri, komisijsko veštačenje, znači ne jedan, nego komisija ga je veštačila. Da li znate šta su oni ustanovili? Ne. Oni su utvrdili da kod njega ne postoje tragovi seksualnih devijacija. Logično, ja sada kao branilac, oni kažu, mi tragove nismo pronašli, da je on seksualno devijantna osoba. A sad ja recimo kao njegov branilac postavljam sudu logično pitanje. Ako nisu pronađeni tragovi, pa kako možemo da tvrdimo da je on to uradio? Znači, on po nekim parametrima je normalna osoba. Da li normalna osoba može da siluje dete od 3 godine? Ne, normalna ne može. A znate šta oni kažu? To što mi nismo pronašli, ne znači da ih nema. Da li me razumete? Znači, mi ih nismo pronašli, ali ne znači da ih nema. I kako vi onda se branite? Kako da se branite? Pa i ko da se brani? On je osuđen pravotno. Ne, mislim, ne, kažem u toku postupka. Pretpostavljam da su dokazi bili dovoljno čvrsti i on mi nije jasan, ali majka, ona mi tek nije jasna. Kako je to moguće da majka dozvoli da se njen, taj ljubavnik, momak, šta god, iživljava nad njenim rođenim detetom? To ja ne mogu da razumem. Pazite, da vam kažem jednu stvar. Taj predmet je završen, on je osuđen. Ono što znači ja sada kažem... I ona kažem, je osuđena isto. I ona je osuđena. Znači, ono što ja kažem sada, to su stvari koje su nesporne, koje se nalaze u spisima predmeta kao dokazi. Recimo, na primjer, kada je rađena obdukcija, obducenti su dali, mislim, mišljenje da je rascep himena star više meseci. Pa da, nije to prvi put bilo, da. Nešto hoću da vam kažem. Tužilaštvo tvrdi, recimo, da je on nju, na primjer, po optužnici, on je osuđen za to, da je on nju silovao, na primjer, možda 10 dana pred smrt. Sad ne mogu tačno se setiti. A oni kažu da je rascep himena star više meseci, što znači da je ona silovana pre nego što je on počeo se zabavlja s njenom majkom. Po nalazima obducenata. Čekaj, znači, majka nije poznavala Mališu kada ovi tvrde da je himen oštećen. Da. Vidite, u literaturi, sudsko-medicinskoj literaturi imate slučajeva gde deca mogu, devojčice, da se povrede kao mali u toku igranja i da oštete himen. Razumete, padne na nešto, nije bitno, sada ne ulazim u te detalje, dosta mi je to morbidna priča i tako dalje, može i na taj način himen da se ošteti. Tako da ovo, kolega, što priča, ovo je vrlo realno, vrlo objektivno. Ne, ja kažem samo ono što je u predmetu, znači u spisima, tako u mišljenje lekara. Tako je, ti radiš ono što je u okviru predmeta, ne smeš van predmeta da iskačeš. Znači, ono što je napisano, Đole, ti u okviru toga moraš da se držiš. E sad, ovo je strašno i razgovarati o tome vrlo teško. Strašno. Ali ako čovjek kaže do oštećenja himena došlo pre nego što je majka i poznavala ovo, da, kaže više meseci. To je onda predmet vrlo jedne ozbiljne rasprave. Mi možemo da iskočimo iz pravila. Recite mi, sad ja pokušavam da shvatim da li je moguće da taj čovjek nije kriv. Kako nije kriv? Pa ne. Pazite, on je osuđen. On je osuđen. A sada moje mišljenje lično da li je kriv ili ne, ja sam subjektivan pošto sam ja bio njegov branilac. Znači, uvek se ja nekako u svemu tome vidim da je negde došao. Subjektivan sam. Znači, jedini koji je objektivan, dete je umrlo od batina, tako? Ne. Ne. Dete je umrlo od rascepa jetre. I kada su veštaci objašnjavali, veštaci su rekli da je dete ležalo na stomaku i da je sa gornje strane tela izvršen pritisak. Da li nogo, pritisak, znači nisu precizirali, i da... Fizički pritisak. I da dete od 3 godine ima elastični skelet zbog uzrasta, da se to još uvijek formira, i da nije došlo do loma kostiju, ali zbog pritiska koji je vršen sa gornje strane, jetra je pukla, došlo do rascepa jetre i kreće unutrašnje krvarenje.
I unutrašnje krvarenje dovodi do smrti. A jel su nađeni biološki neki tragovi na mali? Tipa ne, sperma? Ne, ništa nije nađeno. Ni na njoj, ni na njemu. Ni na njegovoj odeći jednostavno nije bilo trago. Nikakvih. E sada, postavlja se pitanje, mislim, logično pitanje, ko je mogao da izvrši takav pritisak? Znači, uzrok smrti je perforacija jetre. Da. Negde se to i utvrđeno je, čak je tačno utvrđeno, recimo, na primjer, vreme smrti 16.00, lekari kažu na osnovu uzrasta, na osnovu količine krvi, na osnovu težine povrede, povreda je naneta, recimo, 2 sata, na primjer, pre nego što je dete preminulo. Znači, oni tačno izračunaju vreme kada je to naneto. E, sada ajde da vidimo gde je ko bio tada. Pa je se zna gde je ko bio tada. Da vam kažem jednu stvar. Najveći, ono što ja kažem svojim klijentima, samo im kažem jednu stvar. Mene nemoj da lažeš. Znači, nemoj meni da pričaš priču koja nije istinita. Bolje mi kaži istinu, pa ću ja onda tu istinu da prilagodim našim potrebama. Jer ako me slažeš, ja tebi dajem pogrešan savjet. I mi odemo u potpuno pogrešnom pravcu i to se završi katastrofa. Tako da Jeftović Mališa je verovatno mene uputio. Ljudi jednostavno kada se nađu u takvoj situaciji prevladaju taj nagon za opstankom. I onda on podsvesno sam sebe laže. Lažeći mene slaže... A majka što kaže? Ali niste odgovorili gde je ko bio u vreme nastanka povrede? U vreme nastanka povreda oni uopšte nisu bili u Zvezdarskoj šumi, oni su bili u stanu. Znači uopšte Zvezdarska šuma sa celim događajem nema veze. Jer policija je izvršila, oni su recimo konkretno u ovom slučaju, oni su uzeli garderobu, njegovu, majčinu, detetovu garderobu. A kako je moguće dete od 3 godine da izađe iz stana i ode u Zvezdarsku šumu? Ne, zajedno su bili, prema navodima iz optužnice, oni su svi bili zajedno u Zvezdarskoj šumi. Onda je Mališa se odvojio sa detetom dok je majka pušila cigaretu, onda je on dete silovo zlostavljao, vratili su se, nakon čega je dete popodne su uzeli baba i deda, odveli su ga u vikendicu i dete onda bilo sa njima. Ja sam pitao babu recimo konkretno, pošto da li ste vi to veče kupali dete? Baba kaže jesam. Da li ste možda primetili na vešu deteta tragove krvi? Nisam. Da li ste vi kada ste kupali dete, mislim kupali dete po intimnim delovima, što je logično? Kaže da. Da li je dete imalo neke bolesti? Da li ste bolje što primetili? Ne. Onda sam ja jednostavno tvrdio u odbrani da nema logike da dete od 3 godine bude silovano i da ne ostane nijedan jedini trag. Da je dete silovan. Međutim, kažem vam, Jeftović Mališ je bio osuđen u onog trenutka kada se javnost okrenula protiv njega. Sve što smo mi posle pričali, dokazivali, to jednostavno nije imalo efekta. Logično da se javnost okrene protiv takvog jednog užasnog zločina, ali nije logično da sud ne odradi svoj posao nepristrasno i po zakonu. Naravno i policija. To je nešto s čime ja bar ne mogu da se pomirim. To su... Gde smo mi, ako zavisimo od dobre volje i raspoloženja suda, policije, tužilaštva, koje pritisne javno mnjenje? Evo recimo, na primjer, šta se konkretno desilo. Jeftović Mališa, lišen slobode i majka. Novine već počinju da pišu o tome, oni se privode... Sećam se toga odlično. Oni se privode... Svi smo bili zgroženi, i ja. U to vreme je bio dežurni istražni sudija, oni ga privode sa krivičnom prijavom, njemu se određuje pritvor. Obdukcija, uzrok smrti, stiže posle 30 dana. Znači, oni su njega uhapsili, priveli, odredili mu zadržavanje, pokrenuli istragu bez obdukcionog nalaza. Isto, toksikologija može duže da traje. A uzrok smrti odmah može na obdukciji da se vidi. Posle 30 dana smo mi dobili obdukcioni nalaz u kome je tačno navedeno. A toksikološki može Đole duže da traje. I sve zavisi šta se na toksikologiji traži. A pazite da vam kažem jednu stvar. Cela hajka, ceo slučaj je krenuo nažalost, Pope, od izveštaja 3. odelenja u kome su inspektori koji su vodili predmet napisali službenu belešku o razgovoru sa obducentom. Gde su napisali, on je nama rekao da je dete silovano, da je ovo, da je ovo. Nema šta oni da pišu o obducentu. Ne, oni su napisali službenu belešku o razgovoru sa obducentom. Sudska medicina kad završi obdukciju, ona direktno izveštaj šalje u tužilaštvo. A mi imamo jednu grupu inspektora na 3. odeljenju, 4, ja mislim, inspektora, koji direktno sarađuju sa Institutom za sudsku medicinu. Odu direktno kod obducenta, znaš, dobio onaj nalaz, ima, znaš, sa maketom ljudskog tela, pa on obeleži povreda jedna, povreda druga i tako dalje i tako dalje. Mi nemamo, što se toga tiče, neke kompetencije nad
obducionim nalazom. Ne, pazite, ne možete... Zato što direktno u tužilaštvo ide izveštaj sa ISM. Tako je. A dokaz protiv Mališa, odnosno uz krivičnu prijavu, dobro, tad je sistem malo bio drugačiji. Drugačiji, jesu. Oni su napisali službenu belešku gde kažu, znači, dana tog i tog, mi smo bili tu i tu, razgovarali smo sa tim i tim, on je nama rekao to, to i to. A na bazi čega je policija podnela poseban izveštaj kao dopunu krivične prijave protiv Mališa i njegove ove devojke, te majke od ove pokojne male? Iskreno da vam kažem, ne mogu da se setim, ali pazite, da. Sećam se da kada se suđenje završavalo, da je jednostavno sud zauzeo stav. Dete je mrtvo, nesporno. U vreme smrti neko od vas je bio sa detetom. Ili vi... Ona ima 3 godine samo. Da. Znači, neko je bio, vi ste bili tu. Pa ne može, ko je mogao da gubi? Jedino vi. I onda su oni osuđeni jednostavno kao sa izvršioci, ona 40, a majka na 37 godina. Opet kažem, sada ovo što pričamo sad je već ono, znači ja pričam kao branilac. Da sam ih branio od prvog trenutka. Mislim, ja bi rekao, ljudi, ako je neko od vas to uradio, priznaj, nasilje u porodici sa smrtnom posledicom, mnogo je blaža kazna nego ubistvo na svirep način. Mnogo je blaža kazna. Ali nemojte da se pravite, znači ako ste to uradili kao popez za onu devojku, da. Kaži, brate, izvela me iz takta, mala, plakala je, bila je bolesna, što je utvrđeno da je bila bolešljiva, da je jednostavno pukao mi film, uradio sam to i to, šta ću, krisam, kaznite mi, bolje 8 godina zatvora nego 40. Samo vi nje učite. Pričajte im kako treba da se brane. To mi je posao, advokat sam. Pa nismo došli ovdje da slušamo kako ćete učiti, kako da se brane. Dobro, već kako da sprečimo takve stvari. Po meni u kontekstu, ovo je vrlo interesantna priča. Ovo je, čovjek je dao priču koju javnost u principu ne zna. Da, to su stvari koje nisu. Koju javnost u principu ne zna. Jel tebe javnost a priori unapred osudi za nešto? Unapred te osude ljudi, a ovamo što kažu istina je na sasvim drugoj nekoj strani. Daleko od toga ja da pokušavam da opravdam tog Mališu i njegovu suprugu, daleko od toga, to mi ne pada na pamet, ali kad ipak čovjek da ove nedvosmislene činjenice, znaš, bacite u neko razmišljanje. Ne, jednostavno... Znate šta je to najopasnije? Da nevin čovjek ode u zatvor, a da izvršilac i dan danas šeta napolje. E, to je ono što je problem. To je problem. Nije problem da ja sad žalim tog Mališu, nego je veći je problem ako je neko drugi izvršilac bio i da šeta slobodno. Ja. Ti znaš mišljenje kad tužioc iznosi. To je odmah smrtna kazna. Kad branioc završi reč, to je odbrana, pušta ga napad. Tu je negdje sredina. Tribune, tu je negdje sredina. Mi funkcionišemo na bazi činjenica i materijalnih dokaza. A ja ne palim se ja na priču ni tužioca ni branioca. Ako je to šuplja priča koja nije potkrepljena konkretnim činjenicama, nema šta više da razgovara. I na kraju sudijsko ubeđenje, oni misle tako, advokat misli tako, svi misle tako, sudija presudi i doviđenja. I sudija ima pravo žalbe koje je nezadovoljan, ima drugi stepen. U svakom slučaju ovaj sistem tako funkcioniše, ali nijedan sistem je savršen. Sistem koji čine ljudi... U svetu funkcioniše manje više tako, mislim. Pa evo sad, ako Bogu nešto da kažem nevezano za ove teške stvari. Malo kada na početku emisije ste pomenuli Fakultet za menadžment Sremska Mitrovica. Evo sada ja da kažem, protiv 170 pripadnika. Bolje da ne pričaš to. Prekini. Dobro. Prekini to. Sad bi pričao nešto što nije tako, ali prekini. Ne, danas sam baš bio za jednog u tužilaštvu. Nisi pozvan to da pričaš. A mi imamo sada jedno uključenje. Prvo, dobar dan i ko nam se javlja? Halo? Dobar dan, u programu ste. Halo? Dobar dan, u programu ste. Da li nas čujete? Da, čujem vas. Zovem iz Požege. Pastora kod moje supruge... Čujem. Čujete li me? Čujemo, izvolite. Da li imate neko pitanje? Imam pitanje za advokate, mislim tu i to da pitam, samo jedno pitanje. Pošto je moje supruge sin, ja sam očuh. Čujete li me? Čujemo, izvolite. Poginuo je u Beogradu, dečko, 17. septembra. Tu sa jedne terase u jednom hotelu je bio na svadbi, tu je poginuo i rađena je obdukcija na sudskoj medicini u Beogradu.
17. septembra, da, i bio je u 29. novembru, policija je izlazila na uviđaj i to, i dan danas, znači, rekli su nam na sudskoj medicini da možemo da uzmemo te papire u višem javnom tužilaštvu, da zovemo, zvali smo i rekli su nam na sudskoj medicini da je to predato u viši sud u Beogradu. Međutim, dan danas zovemo, traže da je majka krvno srodstvo njemu, slali smo sve to preko advokata i dan danas nemamo nikakve papire, ni znamo nalaze se obdukcije ni s policijskog uviđaja i svaki dan zovemo te promenjen sudija, te čekajte ovako, onako i ništa, znači 6 mjeseci, ništa ne znamo. Ništa. Gospodine Paspalovski. I vaše pitanje šta da, za gospodina advokata, šta da uradite u budućnosti? Da. Ako sam dobro shvatio. Uradili su sve što su mogli, angažovali su punomoćnika oštećenih, on će izvršiti uvid u predmet, normalno on ima punomoće majke oštećenog, pokojnog u stvari, tako da ništa drugo ne mogu da urade. E sad mi ne znamo u kojoj fazi je predmet, da li je neko, da li je uopšte identifikovano, da li ga je neko lišio života, šta se desilo. U kojim okolnostima je došlo do smrtne posledice? Da, ne znamo, jednostavno. Da li, neko... je tuča bila, da li ga je bacio neko s terase, da li je pao usled pijanstva? Ima tu više verzija, se suštini, može postaviti. Ako nije utvrđeno da je on žrtva krivičnog dela, odnosno da je neko okrivljen, ne mogu da izvrši, ne mogu da dobiju delo, uvid, izvrši uvid u predmet, jer predmet jednostavno se vodi protiv, ako se vodi protiv NN izvršioca. Dok on ne bude identifikovan, oni jednostavno ne mogu da izvrše uvid u predmet. Jeste čuli našeg advokata, ako imate još nešto da dodate, da nas još malo upoznate, odnosno još bliže upoznate sa... Svaki slučaj. Mislim, gospodine Popoviću, rekli ste nešto malo pre i vi ste potpuno pravo. Mnogo je, vama je teže da pomislite da ako Mariša i ova žena nisu izvršili to gnusno delo, da postoji neko koje ga uradio i da je slobodan. Ja to, što bi rekli Jan General, pričam za događaje. Najodvratnije je kad nevin čovjek završi u zatvoru, a još odvratnije je da pravi izvršilac, da li je ubica, lopov, razbojnik, nebitno šta je, šeta na slobodi. E to je ono što je strašno. Zato ja apelujem uvek da istraga mora da se uradi do kraja strpljivo, temeljno, pedantno i u dogovoru sa nadležnim tužilaštvom. Šta je problem kod nas? Ja mislim da će moj kolega dragi koji je bio isto policajac, inspektor je bio na Voždovcu. Kod nas je uvek taj jaz između nas i tužilaštva. Taj nepremostivi jaz postoji dan danas. Uradite vi to, bit ćemo na vezi. Tako tužilac komunicira sa ljudima koji rade na terenu. Policajcima konkretno, odnosno inspektorima. Ajde, ja ću se vezati za krvne delikte i tako dalje. Vi imate tužioce koji ne može lež da vidi. Kakav ti čoveče tužilac, ne možeš da pogledaš lice mesta. U Americi tužioci idu na hapšenje. Pancir, pištolj i s policijom upada u stan osumnjičen. A kod nas tužilac ne može lež da vidi, njemu je to teško. Imate ženu koja je silovana na najbrutalniji način, on neće da dođe da porazgovara sa tom ženom. Tužilac. Pazite, problem... A ovamo se našao neko pametan da mi na lice mesta kad se desi ubistvo zovemo poligrafistu da dođe. Ja, to je mnogo bitno. To su gluposti ljudi, nonsensi. Neko pravi namerno maglu i zamagljuje svest ljudi. Tužilac mora da dođe na ubistvo kad je NN ubistvo u pitanju. Ne kažem, kad je izvršilac poznat na licu mesta, sačekao policiju, predao se, to nema potrebe. Ali kad imaš jedno gnusno, monstruozno ubistvo, imaš leš, ako je još posebno zatvoren prostor gde su tragovi, gde je svašta, tužilac mora da dođe i da on vodi uviđaj. Popović, samo meni nešto nejasno. Jel postoji institut istražnog sudije još uvijek? Ne. To je ukinuto, ima sudija za prethodni postupak. Tužilac vodi istragu. Popi je u pravu za ovo. Međutim, šta je problem? Problem je sledeći. Tužilaštvo bi trebalo da ima kancelariju, na primjer u 29. na trećem odelenju, i da su oni sve vreme sa inspektorima kada se nešto desi. I lekara sudske medicine. Nekada su u 29. novembru
ginekološki pregled oštećene zbog krivičnog dela silovanja radio u prostorijama gradskog SUP-a. Imali su ordinaciju lekar ginekolog i lekar sudske medicine i zajedno odrade pregled dole. A sad vi imate, dođe neko, tuži čoveka da je izvršio silovanje pre 10 godina. Razumete? To su nonsensi najstrašniji na svetu. A još ga i zatvore. I sva, ne mislim samo konkretno na ovo, Trivo. Imate mnogo takvih slučajeva. To mora sve da se brzo i efikasno radi. Je li došla žena da prijavi silovanje? Obavi se inicijalni razgovor, izvolite u Višegradsku, na pregled i tako dalje i tako dalje. 75% procentualno gledano godišnje je bilo lažnog prijavljivanja silovanja. Barem kod nas u dežurnoj službi. 75% bude lažnih prijavljivanja silovanja iz različitih motiva i pobuda. Da sad, od toga da devojčica, ako je otac rekao dođi u 12 sati kući, ona dođe u 5 ujutru, kaže ćale, mene silovali, pa nisam mogla da dođe. Ne mogu da verujem. Da vi vidite, Đole, s kakvim pričama dolaze žene dole, to je strašno. Ja kažem, 75% je u proseku bilo, nekad čak i više. Vidite vi odmah kad vam dođe oštećena, naravno, ja nikad se nisam oslanjao samo na njenu priču. Šta je najbitnije kod silovanja? To da isto moje kolege, mlade, znaju. Najvažnije je obaviti detaljan pregled lica mesta za koje se sumnja da je bilo silovanje. Znači, da li je automobil, da li je hotelska soba, privatni stan, javno mesto i tako dalje. Najvažnije je obaviti detaljan uviđaj lica mesta za koje se pretpostavlja da je izvršeno krivično delo silovanja i obavezan detaljan ginekološki pregled i pregled od strane lekara sudske medicine. To je najvažnije. Jer krivično delo silovanja jako je teško, to zna kolega, za dokazivanje. Jer tu često imate situaciju reč na reč da bude. Kome se više veruje? Đole, silovanje... Oštećenoj. Đole, silovanje, ti imaš u situaciju da dođe muškarac da izvadi nož, pištolj prema oštećenoj i da kaže skidaj se. Ona od straha to uradi, on izvrši obljubu nad njom. To je silovanje. Ali nema ni jednog traga koji bi ukazivao na nasilje. Je li kod nas nauka da kaže, pa znate, zidovi, vaginalni zidovi su oštećeni usled penetracije. To ukazuje, recimo, kod normalnog seksualnog kontakta takvih tragova nema, a kod silovanja takvi tragovi se... To na našem sudu da prođe ta priča, ba nema šanse. Ma nema šanse. Mi smo zaostalo društvo u mnogim stvarima. Dokle? Još. Dokle? Dokle? Pa dotle dok ne budemo imali uređen državni poredak, gde institucijama države neće raditi ljudi delegirani iz političkih stranaka, nego gde će raditi profesionalci. Nezavisno od toga koja partija vrši vlast, a institucije i njeno funkcionisanje moraju isključivo zavisiti od stručnih i kompetentnih ljudi. Ništa drugo. To je prosto ko pasu. Nije to sad tako. Molim? Nije sad tako. Jeste, Milena. Video sam. Video sam. Imamo jedno uključenje. Kad si imao ministra policije, Nebojšu Stefanovića, Dijanu Hrvatsku. Prvo, dobar dan i ko nam se sada javlja? Dobar dan, u programu ste. Ja ti malo pitan. Izgleda je gledalac odustao, dugo je čekao na vezi. Zato ću ja sada da zamolim Ređu da nam pusti ovaj prilog, screenshotove, pokrivalice, kako god se to zove. A mi ćemo da pogledamo pa ćemo posle malo da popričamo. Ovo je
ubistvo, ovaj bodybuilder, to je, mislim, bilo relativno skoro i vrlo je meni tako, čovjek koji je ubio ženu, ja sam shvatio ni krivu ni dužnu, on je u stvari bio ljubomoran na njenu prošlost i pošto ja ne znam šta se desilo u njegovoj glavi, on je to i snimao. Šta je tu motiv bio, ne znam. Ljubomora. Ali ljubomora na prošlost, nije to ljubomora na sadašnjost. To bi on to svetio se sad njoj postavio. Imate vi posesivne tipove, jednostavno to je u strukturi njegove ličnosti da je ima tu patološku posesivnost, Đole. To je jednostavno urođeno u njemu, to mu je u strukturi ličnosti. E sad, šta će u datom momentu biti socijalni okidač da on napravi zlo, to je drugo pitanje. Gospodine Ivkoviću, malo pre u pauzi smo pričali i ja bi da vas pitam, računam da ćete ipak da ispričate nešto. Prilikom izvršenja smrtne kazne, osuđenik koji će biti u skoro nekom vremenu ubijen, streljan, obešen, već ne znam kako se to radilo kod nas, kako se on ponaša kad ide na svoje posljednje putovanje, koji ne znam koliko posljednjih metara života? Lepo ste mi pitanje postavili. U ovoj državi ukinuta je smrtna kazna. Zadnja smrtna kazna koja je izvršena je za Milenko Hrkačom. On izdržao kaznu u Sremskoj Mitrovici, ja sam kompletno njegovu prepisku čitao i vidio sam i kad je plako, odnosno čitali smo kad je plako, kad je molio i sve ostalo, ali on iz KP doma Sremske Mitrovice odveden u CZ, u specijalno odelenje, odnosno specijalnu ćeliju, odakle se vodi na streljanje. To je bilo tad u to vreme sasvim normalno. Tu bude 5 stražara, jedan ima ćorak, a ostali su puni. Puca se na jednu komandu, završava se, odlazi se, lekar konstatuje da li je to. Ako je to, priča je završena. Tu je lekar, tu je sudija i tu je tužioc. I niko više, advokat, da, i advokat. To se završava. Da li se daje leš familiji ili se ne daje, to je sad već stvar. U ono vreme se leš nije dao familiji. Posebno što je on pripadnik bio ustaške terorističke grupe. On je bio ustaša koji je ubačen i lišti se u Beogradu je u jednom bioskopu, sećate se. 20. oktobar. I ona Magdalena je ostala bez nogu. Ali kod mene je dolazio, ja sam se družio sa glavnim veštakom, sad ću da kažem, prezivao se Kovač, general. I on sad kaže, ja sam bio veštak u ovom slučaju. I ne mogu da verujem da neko može u mraku da donese taj mehanizam, da ga montira i da to eksplodira. To on nije mogu da... Pripremi se napolju, trivo to neće... Dobro, on je kao veštak to rekao, mada je sud je presudio, on njega su pozivali i kaže, mi smo maršala obavestili, pronašli smo izvršioca i završeno je sa Krkačom. Ta prepiska ostala i dan danas, ja mislim da... Ja mislim da je zadnja smrtna kazna izvršena nad onim Gutićem i Lisovcem. Ne, to je bilo prevada. Gutić i Lisovac su direktno iz KP doma. Čekaj. 68. godine je Hrkač uradio to zlo u 20. oktobru, a Gutić i Lisovac su posle 72. treće godine ubili taksistu i bacili ga u bunar. Ja mislim da su oni posljednji koji su streljani. Ja mislim da je to u Rumi da je ubijen policajac na pijaci. Ne. Taksista i bačen da. U oni bunar. Oni su izdržavali kaznu u Mitrovici i iz Mitrovici su odvedeni. Ja mislim da li streljani su tačno. Da. Sad da li je to pre ovog ili ja li znam, to su posljednje smrte kazne. Pa ja sam to pratio, čito, analizirao, nebitno. To je 68. ili 9. Hrkač Milenko... Hrkač je to uradio 20. oktobru, a ovi su 72. treće godine su ubili taksistu i bacili ga u bunar. Da. I oni su, ja mislim, zadnja lica koja su, nad kojima je izvršena. I posle se ukida smrtna kazna, mada ja lično, ja sam i govorio na tim seminarima da smrtnu kaznu ne treba ukinuti. Možda je ne treba izvršavati, a možda treba, jer pazite, ovakva dela što ljudi rade, pa dobro kaže, pa ti 40 godina, to je za smrtnu kaznu. Šta je to 40 godina? Pa to je smrtna kazna. A opet, posle 40 godina, svaki 10-20 godina, ide neka pomilovanja, oni nešto očekuju. Ali smrtna kazna je to. A zašto ako neko napravi takva bela je da
pobije 10-15 ljudi, pa što bi mi bili sad tu bolećivi da kukamo i da ga sudimo 100 godina i da se tu advokati prostavljaju? Ja sam rekao za ovo lice iz Mladenovca da je trebalo ubiti na licu mesta. I gotovo. Na licu mesta, pa mislim, evo to sad pričam. Bez ikakvoj, doveden ja te tim na lice mesta. Ali evo i slučaj i policajci. E sad slučaj ovo. Da. U Šidu je policija vitla jednog kriminalca. I ovi pucaju, zadnji pucaju, po njima pucaju. Ovo se okrene, jedni metku ubije policajca, malo, pa se okrene i rani drugog policajca. I oni su njega sutra dan doveli kod mene. Ja sad kažem, dedere, skinite ga, dovedite doktora, da ja to vidim, da ga nisu prebili čoveče, da mu nisu bubreg odvali. Nikoga pipro nije. I kažem ja načelniku SUP-a, pa bre, kako te nije sramota? Ubio ti policajca, ubio ti malte ne drugoga, ti ga pipro nisi. Što ga nisu ubio na licu mesta? A što ga nisu ubio? Nisu ga pipro, nisu mu šamar udarili. Mi sad da pregledamo da nije prebijen. Da ne umre memlju zato da kaže, ej, ko trive ubijaju tamo. Niga je pipro. I taj će izaći. Evo, mislim da je izašao. A ova dvojica su dole. E, drugoj moji. I sad ovo da ispričam. Paležević. Ubio je policajcu u Beogradu. To možda se sećaš. Tako što je ovaj tražio da vidi da se legitimiše. I ova trojica, četvorica na njega i on kao pištolj. I ovaj jedan njemu kaže, pa nećeš ti valjda pucaš. Ovaj kaže, pa neću. Pištolj, gura. Ovaj skoči Paležević na njega, otme mu pištolj, puca u njega, ode 10 metara, vrati se, overi ga u glavu. I dolaze studenti policijske akademije kod mene i sad ja kažem, Paležiću, dođu vam, momčina, ajde, prestaji se. Matiš i broj, to, noge mu se tresu, prestaji se. Kaži šta se radio. I on ispriča. I ja kažem ovim policajcima, ti koji studiraju, koji će biti viši, odnosno inspektori, bit će načelnici, kad izvadite pištolj, gledam u kameru, pucajte u kriminalca. Jel on kad izvadi pištolj, on će pucati, neće razmišljati. A zašto je taj Palešević uopšte ubio policajca? Šta je? Pa policajca ga zaustavio, vidi grupa, ide u traži da se legitimišu. To je normalno. To je posao policajca. Ne, okej, ali je li imao neko krivično delo pa je bežao? Čekaj, pa policija ima pravo noću i u po dana da traži da vidim da se legitimišu. Taj ubica. Zašto je uradio tako jedno kardinalno delo? E, zašto je uradio? Pa otkud ja znam. Ali on je ubio policajca i još se vratio da ga overi u glavu. Iz čista mira. Iz čista mira. I sad on sedi u ćeliji, crta slika i dolaze ovi ljudi iz policijske akademije. Kaže, pogledajte, on živi, on će izaći. A ovaj nikad neće izaći. On ima sva prava u zatvoru, brane ga advokati, ima doručak, ručak, večeru, spavanje, svu zabavu. A šta onaj dole ima? Prema tome, mladi policajci, ako kriminalac izvadi pištolj, a vi pucajte, nemojte čekati do prvog. Kriminalac izvadi pištolj, pre vas mrtvi ste. Tako da ovaj... Ne, to smo mi vidjeli. Nažalost, upotreba vatrenog oružja u policiji nije, kako da vam kažem, u neku ruku je tabu tema. Policajci se plaše, osim stvarno u situaciji kada im je život u pitanju, da upotrebe oružje. Ali onaj, kao u filmovima, ko prvi izvadi pištolj, taj ima veću šansu da preživi. Pa tako je. Ja sam 5 godina radio u policiji, bio sam inspektor na Voždovcu. Nikada. Ja negdje pročitam, ste vi sredili ono voždovačku, maloletničku kriminalnu scenu? Ne, to je pokojna Vesna Gojković je bila zadužena za maloletnički kriminal. Ali šta hoću vam kažem? Oni ljudi koji su bili po novinama nisu bili... Znači, vi ste bili inspektor policije. Nisu bili maloletnici. Za 5 godina, koliko sam radio u policiji, nikada nisam pristupio hapšenju ili bilo koje intervencije da mi oružje nije bilo u rukama. Nikada. Ali sam tačno znao, znači, propise, šta mogu, šta smem i koliko daleko smem da idem sa tim. Ja sam mi rekao da ja ću svuda ući, nije nikakav problem, ali ću ući s oružjem u rukama i budem li morao upotrebit ću. Većina policajaca jednostavno, prvo zato što ne znam sad kako je, ali u moje vreme smo išli da li je jedanput godišnje na gađanje. Ispalite 5 metaka iz pištolja i onda to neko... To nije ništa. To nije ništa. I onda neko očekuje od vas da ćete vi sutra u realnoj situaciji da upotrebite to oružje i da, mislim, da neutrališite pretnju, a da ne ubijete nekog nevinog. I sutra služba isto i u ono vreme, pretpostavljam da je sada, nikada neće stati iza vas u slučaju da dođe do upotrebe i da je ta upotreba ovako ili onako. Služba može da opravda upotrebu vatrenog oružja. I to nije problem. Problem je tužilaštvo. Gospodin Popović, vi ste napravili neku grimasu kad ste čuli da služba neće stati. Da vam kažem, ukoliko prvo mi sami nikad ne idemo na hapšenje,
Ja pričam... Da li se sećaš, Pope, kada je onaj na Karaburmi ubio ona dva inspektora i ranio treće? Kako se zvao, ne mogu da se setim. Ono bre, Matić. Kad su ušli u sobu. Inspektori... Ali moramo biti ljudi realni. Mi nikada nismo analizirali incident kad se desi da poginu naši ljudi. Nego odmah kreće ono licemerje naše, jao, treba pomoći sad deci, ženi, ovome, onome, a da se sedne dole pa da se razgovara kako se to desilo i zašto se desilo, to nikad nije bilo. Barem ja to mogu odgovorno da kažem, jer na mom odeljenju je 6 operativaca ubijeno, 5 teško ranjeno. Od toga dvojica su ubijena i zasede. Si vidio? Da. Pa šta si ti očekivao onda ako ti 6 ljudi ubijeno? Ovo sam hteo da kažem. Znači, kad ideš u akciju gde se očekuje upotreba vatrenog oružja, mi smo barem... Pokala digresija, Pope, samo da, izvini. Da. A kad ideš u akciju, mislim da bi uvek trebalo da očekuješ mogućnost... Dobro, ja sam to rekao... Hteo sam da kažem na hapšenja i tako dalje. Ti moraš zakonom prvo da ispuniš zakonske uslove da upotrebiš vatreno oružje. Ja sam isto za to ako policija zloupotrebi oružje i ubije čoveka bez ikakvog razloga da trebaju ljudi da odgovaraju za to. Mi nismo kriminalci nego policajci. Ali uvek preventivno smo na hapšenju, posebno kad se upada u zatvoren prostor tipa stan, kako su oni zvali, štek stanovi gde su se krili, svi smo sa oružijem upadali unutra i imali smo podršku interventne jedinice. Da jednostavno, znači, predupredimo svaku mogućnost da dođe do upotrebe vatrenog oružja. Hvala Bogu, ja za svojih 30 godina staža nisam nijednom upotrebio u smislu da sam bio prinuđen da pucam na čoveka. Ali to je bila posljedica, eto, što dobro pripremimo akciju i sve se završi kako treba. Ovi momci što su izginuli na Mirjevu, oni nisu poginuli u klasičnoj policijskoj akciji. Šta se desilo? Noć pre nego što su oni ubijeni, taj neki Matić je ubio svog druga. Nisu se dobro rastalili posle provale nekog stana i on ga je ubio. I mi smo radili, znači, po predmetu krivičnog dela ubistva. Taj Matić se sakrio opet kod nekog prijatelja u jednom stanu u Mirjevu. Naši operativci su došli da porazgovaraju, odnosno radili su obradu lica mesta. Znaš šta je obrada lica mesta? Pozvonili su na vrata, pazi, žena otvara vrata koja drži bebu na ruci. Znači, totalno opuštena jedna situacija. Ovaj inspektor koji je ušao, otvorio je vrata od jedne sobe, ovaj kreten je sedeo u fotelji i samo je podigao ovako ruku i pucao ovom Boževiću u glavu inspektoru i ubio ga na licu mesta. Ustao je sa fotelje, ubio je ovoga inspektora. Zaboravio sam. Drugog inspektora. Trećeg je ranio i skočio je kroz prozor. Ovaj ranjeni inspektor je uspeo da opali jedan metak i da ga je ranio u nogu, a ovi momci što su bili oko zgrade su ga sustigli i savladali su ga. E, oni su recimo tu imali puno pravo da gubiju na licu mesta. Da radi se o krivičnom delu ubijstva. I naoružan je bio. I naoružan bio i osumnjičen da je izvršio krivično delo ubijstva prethodnog dana. Eto, oni ga nisu, na primjer, ubili, nego su ga savladali. Ovaj kolega je samo gurno nogom pištolj od njega, vezo ga tu na licu mesta i odveli ga u bolnicu još, ko gospodina. Došla hitna i odvezla ga. Koliko je zatvora dobio taj? Umro je on u zatvoru. Umro je u zatvoru. Umro je u zatvoru. Mislim da je posle toga došlo do promjena u proceduri, da su jednostavno, da su posle poslali sve inspektore na gađanje, da li saj da ih dobuči malo? Promenila se procedura što smo mi i kolege sa droga, kao eto da kažemo, najugroženija dva odeljenja bila na ulici, išli smo po 7 dana na obuku, ne na obuku, nego sa kolegama iz saja, na vežbe gađanja u različitim uslovima. Ona situaciona gađanja, gađanja iz pokreta, gađanja iz kola, gađanja ovakvih, onakvih meta iz različitih vrsta. Kakav ste strelac vi bili?
Pa solid, solid. Znate kako, pištolj, opaljenje pištolja izaziva kod svakog čoveka određenu vrstu stresa. Ovo što je kolega rekao, vrlo je nezgodno kad ti imaš jednom godišnje gađanje i da treba, znaš ti kad uđeš sad u zatvoren prostor, ukaže ti se meta ili dođe do situacije gdje trebaš da upotrebiš oružje, to je šok jedan. Može doći do opšteg jednog meteža gdje mogu, a uglavnom stradaju nedužni ljudi. Tako da potrebna je intenzivna obuka. Recimo, meni je kolega pričao 90. godina kad smo počeli da radim, on je kao policajac izbegao bio iz Zagreba. Morao je da napusti službu jer je bio Srbin i rekli su mu njegove kolege aj ti bolje. Da, IT bolje odavde. Na vreme. Jeste. I otišao je čovjek, šta će? Prodao je stan u Zagrebu ovdje i nije bitno. On kaže, svaka policijska stanica u Zagrebu je imala streljanu. I ti si bio u obavezi da kutiju metaka ispališ svake nedelje. To je 25 metaka. A imaš i obavez da budeš u kondicionu dobro, dobroj formi. Ja mislim da u 29. formi. Da postoji... Postoji streljana koja više ne radi nego što radi. Prvo, streljana mora da se očisti, jer jednom je požar izazvali su ljudi. Opalili su 2-3 metka i usled nagumilane količine barutnih gasova došlo je do požara. Uglavnom, ta streljana više nije radila nego što je radila. Da. I onda smo mi, ali mi smo na svoju ruku išli po gradskim streljanama i vežbali smo da, i gađali. Treba od svoje policijske plate da plaćaš municiju da bi vežbao umjesto da ti država obezbedi svake nedelje 25 metaka. Ne država te obezbedi, država te obaveže da moraš ideš na gađanje, da moraš da budeš... Obavezno je bilo, Pope, sećaš se fizičko provera da koliko možda istrčiš, koliko možda... Dok je Badža bio džudista, načelnik restora, rekao, znam izde zašto u muzičku akademiju morali smo klavir, morali da sviramo i tako dalje. Ipak mora da budete u bolje kondiciji nego posleća. Ma daj, Đole, nemoj mi Cooperove testove, napravi bre u 29. novembru teretanu veliku gdje će ljudi dolaze da vežbaju i tako dalje. I tako dalje. A ne ti odeš, ne radim 6 mjeseci ništa i onda kaže ajde namakiš da trčiš Cooperov test. Ma neće ga istrči niko. To su gluposti, Đole, neviđene bile. Sve smo mi od svojih sredstava išli i u teretanu, i išli u streljanu, i išli na bazene, išli u saune i tako dalje. Od svojih sredstava. To zato što smo mi tako hteli dogovoriti. E, posle su nam dali na Banjici 3 termina da možemo da idemo na plivanje i tako dalje. Ali kad ti dodeš na plivanje u podne, a mi u najvećem poslu, ne možeš da odeš. I tako dalje. Nije važno. Znači, mnoge stvari moraju se tu ispraviti u tom nekom taktičkom smislu. Ja mislim da danas ljudi na policijskoj akademiji da imaju veće te mogućnosti. Imaju veće mogućnosti, idu i na bojeva gađanja, i na logorovanja, i kampovanja, i tako dalje, i tako dalje. Samo što oni imaju pogrešne predrasude u policiji, on misli ako završi vojnu u policijsku akademiju da će bude odmah neki načelnik. Ima neka mera sklekova koje ste morali da radite da bi dobili prelaznu ocenu? Pa bilo je. Bilo je na normu. Znači, tačno, ne mogu se setim. Pa ja mislim, bilo oko 25-30 sklekova da si morao da uradi. Morao je da pet peteri penje se na konopac. Mora čušće, mora sklekove. Psihotest. Pa šta je to? Nije ništa. Ali išli su oni na ratište, čovječe. A to je drugo. To je drugo. Nećemo o tome da priču. Nama je vreme da pogledamo neke slike, ne neke slike, slike jednog krivičnog dela i okoline gdje je to urađeno, a posle ćemo naravno to prokomentarišemo. E, ko će da, pošto su ove slike, vidite šta je, ubijen je čovjek, ako se ja dobro shvatio, ubila ga je žena, aktuelna žena i deca, iskasapili i bacili ga negde. To je isto skoro bilo nešto. Šta je motiv, ja nisam uspio da shvatim, ali šta meni opet nije jasno, da li sam ja... To je bilo u Vlaškom negde kraju i pretpostavka je bila da je tu pitanje ona magija njihova i da su ga zato ubili. Međutim, ne znam, nije do kraja nikada rasvetljen motiv tog zločina. On je čovjek
radio u Austriji, u Lagoje, u kuću. Je suđenje bilo? Nije bi to skoro bilo? Davno to Đole bilo. Ba da, bilo je to davno. Pre jednog pola godine, više od pola godine. Pa je bilo suđenja? Ja ne... Trebalo bi počelo, ne vjerujem da je okončeno tamo. Ne, ja mislim da bi to znao i ja. Tako ja da, sam ovdje baš u emisiji, u jutarnjem programu bio kod vas gost vezano za ovo, za ovaj slučaj. I da smo to komentarisali. Ajmo još, pošto ovo gledaju drugi gledaju. Šta bi to bilo? Znači, žena, imaš Valera. Žena i sin. Ubed je švaljar da treba žena, žena, sina ili čerka. Svi su, cela porodica je učestvovala u zaveri. Mikroporodica, da kažemo. Znači, deca ali i žena. Mama je bila organizator. Mama je davala ideja. Kad bi imao ideju uopšte da moj sin ima plan da me liši života, ja bi se sam ubio. Ne bi dozvolio njemu da postane ubica. A ovdje je sin i čerka su aktivno učestvovali u ubistvu rođenog oca. E, ali nije još, Đole, u tom periodu bilo razjašnjeno da li je sa strane bilo nekih pomagača. Pa to je to. Ne, istraga... Žena je imala pomagača koji je savjetovao. E, neće se tebi ništa desiti. Ne zna se to, zato kažem, ostalo je to nerazjašnjeno. Ispod žita mi znamo šta je bilo. To ti kao sad otac ubije sina. I to je strašno, jel? Kada sam pričao, u Nišu pukovnik, bre, čoveček, sin, narkoman. I on njemu kaže, pa prodao si sve iz stana. Prodao si sve, evo ti stan i kola, idem u moju staru kuću kod roditelja. Ali zapamti, budeš i došao da tražiš nešto. Od onoga ubiću te na pragu. Sin je prodao ih stan, sve živo, to je narkoman. Proterao kroz venac. I dolazi kod tate da traži da tata njega sad da se iselije da bi prodao i kuću. I on kaže, ja sam te rodio, ja te ubio, pištolj, dum u čelu, ubije ga iz jedne metke. I kod mene 8 godina je robio čovjek. Kaže, rešio sam se. Bilo je dosta slučajeva gde je otac ubio, nikad majka nije ubila sina, recimo. Ili sestra, brata. Sestra nikad nije brata, majka, gde si sestra, majka? A dešava se da otac, eto, upravo iz ovih što Triva priča, znate, narkoman ne uništi samo sebe, on uništi celu porodicu. Pravi razna krivična dela, maltretira porodicu. On je u stanju da ubije i oca i majku kad padne u krizu. Da rasturi imanje, kuće, sve živo, zemlju i na kraju da tuče i mamu i tatu i na kraju da umoru kao najveće bednici. Pazite dva slučaja. Na Novom Beogradu otac isto pukovnik čovjek. I imao je sina koji je tada imao 17 godina. I on kaže, recimo ujutru pre nego što je otišao, ono, sin se spremao za školu, neću danas doći, ići ćemo na neki teren, na neko gađanje, doći ću kasnije uveče kući, ono, u razgovoru porodičnom, kaže ženi, i to je sin čuo. Žena otišla na posao, a pazi, sin je kriv ni dužan, oni igrali su basket ispred zgrade. I klinačke one fore, kaže svom najboljem drugu, ajmo kod mene kući, gledamo neki film, došli onako znojavi, kaže, ajde, zajedno ćemo se kao okupati, ono, zezanje, nisu bili homići, nisu ništa. Otac se vratio kući umeđu vremenu nešto da uzme, zaboravio je bio neke dokumente, nešto, nije bitno. I on vidi ovu dvojicu kupaju se okupati. Izvadi pištolj jednog i drugog. Je li mislio ono da su homići i tako dalje. Pa i da jesu homići, nije razlog da ih ubije. Dobro, ali kažem ti, Đole, kakav jedan sticaj okolnosti. I isto u... Na koliko je osuđen, taj se zna. Ne znam, Đole. Ja mislim, tada je vojni sudovi su još bili, on je bio u nadležnosti vojske, još je bio vojni sud, nisu ovi stručnjaci ukinuli, bili vojne sudovi. I isto jedan pukovnik je imao sina na fontani, koji je bio onako lokalni mangupčić, nikakav on kriminalac bio, ali voleo je ono s komšijama da se nešto raspravlja, prepire. I jedna gospođa se tog dana vraćala od frizera. Znaš kako su ono ranjene žene nosile one frizure, ko žbun na glavi i tako dalje, kad ide od frizera. Unđe. Njemu bilo smešno, on pušio, priđe i ovako istrese pepeo na frizur. I ona dođe i pošali se njegovom ocu. Ko zna koliko se tako komšija žalilo bilo. I on za ručkom pištolji u glavu. Dosta te, kaže, više bilo. Uziko, kakvi su to neki tada kriterijumi vladali, taj tradicionalizam?
Da. I tako dalje, i tako dalje. Pa kako je Perošić ubio? Ko? Pa Perošić. Pa njega je navodno ubio psihopata komšije, Željka Perošević. Da. Navodno, tako je zvanično saopštenje. Izvinja se, ko je Željko Perošević? Onaj političar bio je visoko... Boško Perošević bio je predsjednik vlade Vojvodine. Vojvodine, eto. I na sajmu prolazi pored ovoga i pogleda ga... Nije na sajmu, nego na otvorenju mosta nekog je to bilo. A kako bre na sajmu? Ili na sajmu. Da, javno skupu je bilo. Da, javno skupu. I ovaj prolazio pred njega, ali pre toga je taj bio kod Perošića, da ne pričam ja kako je to sve išlo. Pucu mu glavu. I ovaj ga samo onako pogledao i ovaj skoči, sedi metkom u glavu, glavu razbio. I onda je dobio Slavoljub Seremac da sudi taj slučaj. A ja sam Slavoljuba vadio iz zatvora iz Osijeka kad smo mi imali napad na Borovo selo 2. maja, onda su Hrvati pokupili sve naše viđenje ljudi i zatvorio Osijek. I on je dobio taj slučaj da sudi. Tu su bili strašni pritisci od tog lajka vašeg ministra. Bože sa čovjek, kaže, ja vidim da to čovjek nije normalan. I on ga je osudio na lečenje. Pa to je trivo i bilo zvanično saopštenje da je taj čovjek je duševni bolesnik. Još u to vreme dato je saopštenje. Ti sad imaš čovjeka koji ima oružje. I samo jedan loš pogled, on skače i ubije. Ubio čovjeka, predsjednika vlade. I šta ti tu, razbijem u glavu i dobro, ali je suđen na lečenje i ja mislim da su ga i pustili sada. Ne, stvarno ne znam. To je... Ne znaš ti ko šta... Ko šta misli, čovječe? Ma dobro, ko šta misli, to je... Zato meni je ono nenormalni bili oni komentari u našem parlamentu, opet vraćam se ovom, valjda, a vidim, ništa se bolje nije promenilo ni sad. Kad su vezano za Ribnikar, istupali ljudi i govorili kriv je ministar policije, kriva je policija što se dešio Ribnikar. Ajmo ovako. Ja kao policajac koji sam radio na 3. odeljenju Beogradske policije, mogu da kažem da sam imao neku obavezu da dobijem određene informacije iz kriminogene sredine. Je li tako? Da. Da neka grupa priprema se da ubije, ne znam, ovoga, da su ubili onoga. To su ti takozvani operativni podaci koji si dobio s ulici. E sad, i to je pitanje bilo koliko si ti bio u mogućnosti da te podatke materializuješ, odnosno potkrepiš određenim činjenicama, da možda odeš kod tužioca sa tim. E sad, kako je policija mogla da bude kriva u slučaju Ribnikar? Kako ja, kao pripadnik službe ili bilo koji drugi, ili pripadnik BIA, vojne obaveštajne službe, mogao da dođe do podatka da neko dete koje ima 13 godina, pazi 13 godina, čiji su roditelji ugledni članovi društvene zajednice u kojoj živi, dete koje je odličan učenik, koji ide u jednu, da kažemo, kvalitetnu beogradsku školu koje nikakve asocijalne vidove ponašanja nije ispoljavao, koje dan pre tog ubistva ovom dečku koga je ubio, bio rođendan tom dečku i pozvao ga taj dečko na rođendan i on dođe i kaže, izvini, nisam ti ništa kupio, ali ću ti doneti sutra poklon u školu. Pazi kakva je to vrsta monstruoznosti. On je tog dečka sutra ubio u školi, ubio je 8 devojčica, jednog dečaka i ovog čuvara Dragana. I onda sad dođe neko i kaže policija kriva ili ministar kriv. Ne vrenem ja ni Gašića, ni nikoga, nego hoću da kaže, ovo što je Triva rekao, ne možeš ti sve znati. Kako sam ja mogao, kao pripadnik, na primjer, ne ja, nego moje kolege koje su tada radile, šta je njemu glavno? Kako su oni mogli da dođu do podatka da jedan takav monstrum priprema jedno takvo delo. Ne, Pope, pazi, ti si s jedne strane u pravu. Ne, pazi, to niko ne mogu da dođe do podatka da će on to nešto uraditi. Ali krivim sistem, zašto je ukinuo pozorničku delatnost? Zašto nema kade vrata na škola? Zašto nema videonadzor? Ja mislim da je bilo videonadzora u Ribnikaru. Bilo je nešto. Priča se da postoji snimak. To je kasno, ali videonadzor, kad on već se završio. Kad se završio, pijen. To postoje, nikom ništa ne koriste. Za isti dete da uđe u školu sa 2 pištolja, 4 molotovljeva koktela. 13 godina. Da li je neko od vas, ljudi, svi smo ovdje, sem Milice, stariji ljudi. Milena. Milena, pardon. Ljuti se ona kaj kaže. Da, izvinjavam se, nije namerno. Da li je neko sa 13 godina imao svest u glavi, ja sam krivično neodgovoran i ja sam psihopat.
Pazi ti sa 13 godina dete da ima svest u glavi da kaže ja sam krivično neodgovoran. I to on sa lica mesta kad je napravio taj masakar u školi, on je izašao u dvorište, uzeo mobilni i zvao operativni centar dole našu gradskom SUP-u i kaže dobar dan, ovde taj i taj, ja sam sad to i to uradio, ali da znate, ja sam krivično neodgovoran i ja sam psihopat. I kad je policija došla, on je klečao na kolenima, držao filmovima, držao ruke, nevjerovatno. Da, pištolj pored njega i tako dalje. I ti dođeš i u parlamentu izražavaš stav politički da je policija kriva za to. I da je kriv ministar. I da je ministar kriv. Izvini, molim, da bi posle neka politička partija, neću da je imenujem, napravila pokret, ja ih zovem lešinari, nad ubistvom te dece. I tu se šalje loša slika onda u javnost, o ozbiljnosti države. Sad da ti kažem, tu policija nije sigurno kriva. Nije kriva ni ona javna. Pazite, nije policija kriva. Čekaj, advokat. Što nije to sprečila. Slušaj. To nije mogu niko da spreči. Ma nisi mogu doći do podatka, druže. Tako je, tako. Ali problem je u tome što niko advokat, u našem sistemu... Advokat, bivši policajac, samo mene. Ne, slušajte me. Niko u našem sistemu nije predvideo da može tako nešto da se desi. Imamo primjer Amerike gde se takve stvari redovno dešavaju. Norveška. Imamo primjer Norveške, imamo primjer Finske koja Nemačke. Je... Ne, Rusija. Rusija. Znači, 13. Znači, znači, pazite, čovjek. To su stvari koje se dešavaju. Mi smo naivno verovali, odnosno ne mi, nego neko ko je zadužen za bezbednost građana, je naivno verovao da se to kod nas neće nikad desiti. A ko je pričao ikada o tome? Ajde da bude... Ne, niko, ja ne kažem vam, niko o tome nikad nije pričao i verovali smo da se to kod nas ne može desiti ili da se neće desiti. Ali kao se desilo. Što su 80. godine stav je bio zauzet, kad je heroin počeo, Đole, ti to znaš, da ulazi u Beograd, među ove rokere... Nema veze s heroinom. Ne, nego hoću da kažem. Kaže, u jednoj socijalističkoj, samoupravnoj, društvenoj zajednici ne može da postoji narkomanija i šverc sa drogom. To je stav državni bio. Komunistički. Yes. E sad ovo. A ovdje policija... Je, a ko je unosio drogu? Deca političara, diplomata, visoko rangirani oficira i policajac. Je. Da ne nabrajemo sad imena, znamo ko su. Pope, ovdje policija nije kriva i ti nisi kriv. Da, ali je u pravu kolega... Pazite, policija nije kriva. Stani, ko je kriv za ubistvo Đinđića? Ko je kriv? Da li je policija snosi neodgovornost? Službe bezbednosti su krivi. A da li je neko policija odgovarao za to? Molim? Da li je odgovarao policija neko za ubistvo? Naravno da nije. Nikad i neće odgovarati. Pa ajde mi kaži sad se dokada. Da li je normalno da ministar policije nikoga ne pipa? Da načelnik DB-a nikoga? Vojna obeštaja, kontra obeštaja. A u Sablji koga su kapsili? Jajare, kokošare, dobro i kriminalce. A niko nije okrenuo se na one koji su možda uticali da se to desi. Pazite, mi imamo instituciju, ono, znači imamo školskog policajca. Školski policajac ima određene dužnosti koje obavlja. Da li je neko uopšte razmišljao da taj školski policajac može da se nađe u situaciji da treba da upotrebi vatreno oružje kako bi zaštitio protiv tu deteta. Decu da. Koju čuva? Da. Ej, mali ti policajci u školi, pitaj policajce šta oni misle što stoje tamo pre školu. Dosta im je svega. Ako neko nešto hoće da napravi, on će to napraviti. Trivo, ne možeš tako. Le. Ti moraš imati na ulici jaku pozorničku delatnost. To je nekad bilo. Koja depolicajac sa svojom pojavom preventivno deluje potencijalnog izvršioca krivičnog dela. A kad su škole u pitanju, da li je u rangu osnovne, srednje škole, ti moraš posebno da obučiš te ljude, da im daš bolji materijalni stimulans, i da oni rade, ne sad onda čuči ispred škole, onda je ko stražar, nego da pokriva jedno područje u školi, oko škole. Da ima dobar kontakt sa nastavnim osobljem, sa đacima i kad se završi nastav. Ono što je jako važno, zabraniti bilo kakve aktivnosti u takozvanom školskom dvorištu. Pope. Zašto? Ja ovo ne pričam na pamet. Isto sam ja pametan. Pričamo kolega iz iskustva i ti ja. I znaš i na Voždovcu koji si držao. I ja koji sam dobijao sve povrede i smrti na svoj sto svako jutro i čitao. Najveći procenat
ubadanja noževima, masovnih tuča, da, pijanstava koja su završavala sa toksikologijom na VMA, drugiranja bila su u školskim dvorištima. Zato što su to autonomna područja gde policija uveče neće da ulazi, da ne bi bila, evo, policija tuče decu, režim bije decu i one budalaštine što slušamo svakodnevno. Jel ta školska dvorišta služe da oni sede tu uveče, da ispijaju ogromne količine alkohola, da se drogiraju i zakazuju, kako oni kažu, fair tuče, gde dolazi do bodenja noževima, šrapcigerima. Nema više fair tuče. Ne, to više ne postoji. Ne. To su, znači, one, jak video nadzor. Jak video nadzor sa IC sposobnostima. Kada je vrata da se stave? Kada je vrata moraju da postoje? Ali opet se desi. Hajde odgovoriti nije da je to policajac. Ko je odgovoran zašto niko iz policije i ostali struktura nije pozvan i da sa slušanje? Zašto? Pa za ubistvo Đinđić. Pa za, vidi, Trivo, mi smo vodili akciju Sablja. Mi smo rešili 17 ubistava Zemunskog klana. To stoji. E, ovako. Drugo, Dobrica Ćosić je kod nas bio u kancelariji na razgovor. Dobro. I dao je onu službenu zabelešku. Uzeli smo službenu zabelešku primljenu od građanina. Ti, kolega, znaš čemu se tu radi. To je vrsta izjave jedne koju daje čovek, ali daje u prisustvu, ako hoće, tužioca, branioca i ima taksativno i navedeno šta i kako. Da. Znači, ona ima određenu procesnu snagu u datom trenutku. Je li tako? Ne može se koristiti kao dokaz na sudu, osim za određena krivična dela, ako je uzeta pod... Znači da je on obavešten, yes, na čima. Sve, ali da mu je predočeno da ima pravo da laže, da ne priča istinu. Nebitno, nije važno. Uglavnom, čovjek jedan takvog i političkog i kulturnog intelektualnog renomea je došao i rekao sljedeću stvar. Znači, sedim kod Zorana Đinđića u stan. Ja, Rade, Jovica Stanišić, Zoran Đinđić i još ne znam koje lice bilo, ne mogu da se setim, ali je iz jednog visokog establishmenta bilo. I kaže Zoran Đinđić, ajmo ovako, da prekinemo ovu polarizaciju u našem društvu, da ne ide više ta priča ko je za Đinđića, ko je za Miloševića i tako dalje, ti ćeš, Dobrice, sutra da odeš kod Slobodana i da mu kažeš da se spakuje i ide za Rusiju. Nema Hag, nema ništa. A, kaže Jovice, ti ćeš da obezbediš njegov izlazak bezbedan iz zemlje. Jovica Stanišić je te večeri, Pujđevi Ćosića, znači, rekao, evo tebi, Zoki, 43 imena ljudi koji su iz ove zemlje izneli nekoliko desetina milijardi nekih para na određene račune, parak, gde su ljudi koristeći državne resurse na kriminalan način stekli to bogatstvo, što bi rekao onaj Šović u onoj seriji Tajfuni koji su izneli tu lovu preko, ali ti, ja sam se dogovorio sa Amerikancima, znači s CIA, moraš podneti zvanično krivične prijave protiv tih ljudi, sprovesti istragu. A te službe će, da bi na neki način se oprale malo zbog bombardovanja onog 99. Da. Godine i materijalne štete koju su nam tom prilikom nanele u također ogromnim, u ogromnim novčanim iznosima, to mi smo procenili da nam je naneta šteta oko 50 milijardi dolara, oni će te pare vratiti. Znači, blokirat će te račune tih preko. Taj novac će vratiti u našu kasu, da se malo mi privredno oporavimo. Pazite, ljudi, nemojte zaboraviti da smo mi tada imali prosečnu platu 24 marke. Ustavno. Ali si živeo sa 24 marke, kao sad sa 1000 evra. Kako da ne? I ne bih da pričam o tome. Samo ću napraviti prekid u razgovoru da pogledamo šta naši građani misle na ovu temu, pa ćemo se vratiti u studiju. Da li ste se možda osudili zbog nečeg? Ne. Nikad. Neko od vaših? Od mojih, da, ali ja nisam. Zbog čega najčešće odlazimo na sud? Pa kako ko?
ima različitih slučajeva, tako da ne može čovjek sve u isti koš da stavi. Bio sam tužen da sam nešto zlopotrebio, međutim, nije to bilo baš tako. Znači, pa osuđen sam na osnovu nezakonite pravosnažne presude i životno uništen. Kako? Lepo, oboleo sam od srca i tako dalje, zahvaljujući sudijama, advokatima i tako dalje. Dakle, nije bilo u vašu korist? Ne. Nema problema. Život ide dalje. Nisam suđena, nisam bila na sud. A neko od vaših, da li je možda išao nekada? Nije niko. Nije. Moji tu nisu, moji radi u Sloveniju. Ja sam sama, nema niko, nisam. Ne želim sad ni da se sudim, šta da se sudim. Treba da budemo iskreni, da radimo, a ne samo da se tužimo i da idemo po sudovima. To nije lepo, ali tako. Ali mali naš broj ima takvi ljudi. Samo vole da se tužekaju, vole da pravi ono što ne treba. Pa jedino oko ostavinske rasprave. I kako je to prošlo? Pa prošlo je tako što sudija nije bila tu, bila je na bolovanju. I oni su hteli da mi otkažu ročište, međutim, ja sam insistirala da neko drugi uzme, zašto neko drugi ne uzme, da odradi to kad nje nema. I onda taj momak koji je bio u kancelariji rekao, ajde, ja ću to da vam završim. I završili smo to. Da li se često... A da se nisam pobunila, ništa ne bi bilo. Da li se često mi u Srbiji, eto, oko te ostavinske rasprave, da kažemo, često sudimo? Pa verujem da da. Da, da. Pa mora da se razgraniče ti pravni odnosi, ne znam kako već to ide. Nažalost, posle smrti oca ili majke ili ne znam koga, mora da se to reguliše, jer ne bi mogli, ljudi su ljudi, ne bi mogli to da oni sami između sebe, svaka čast razumnim ljudima koji bi to rešili ovako razgovorom, ali ipak mora neka pravna sigurnost da postoji. Evo, pogledali smo šta naši građani misle na ovu temu, čuli smo različitih odgovora, ali Đorđe, nalazimo se na samom kraju naše emisije. Nažalost, bili smo, mislim da je bilo jako zanimljivo, naši gosti su kao i uvek zanimljivi, neki koji su prvi put također su se dobro pokazali, nešto ste nam razjasnili, rastumačili, sudovi, policija, tužilaštvo i advokatura naravno moraju da postoje. Ja koliko znam, niko nije srećan kad ide, kad ga pozove sudija, kad ga pozove policija, ali zato bi trebalo da živimo časno i pošteno. Nažalost, vas smo, gospodine Deljkoviću, malo zapostavili. Nemamo vremena da damo odjavu da svako od vas kaže završnu reč. Bilo je zanimljivo, pa smo potrošili vreme. Pa onda, da kažem, dragi gledalci, i naravno još zaže gledalci... Posebno da te Milica pozdravlja, Vukotić, to moraš reći. Da. To ti je simpatija koju ti dete da javno priznaš. Čuli ste da me pozdravljaju. Hvala vam na pažnji, hvala. I ostanite uz program Happy Televizije.